je neka vrsta kontraverzne teme, nažalost u onom negativnom smislu, jer nema sumnje posle sveg tog vremena mi možemo i da vidimo i da znamo da sebi ljudima da sve ono što je bilo obećano da će se uraditi posle 5. oktobra, da će sve te promene biti relativno brze, da će se zakoni poboljšati, da će neki novi biti doneti, oni iako su doneti danas i ne primenjuju i tako dalje i tako dalje. Tako da danas javnost u Srbiji slobodno pita da li je uopšte taj 5. oktobar imao svoju svrhu i da li postoji onaj 6. oktobar o kome se tako simbolično govori. Mi ćemo večeras, ja tu u ime organizatora, to jest LDP-a i mojih prijatelja iz LDP-a govorim, probati da govorim o onome što su javnosti kada je svake godine 5. oktobar jubilej i na televiziji i u ostalim medijima ne govori. Dakle, ne onim istorijskim pozadinama koje su oslovile 5. oktobar kao neku vrstu ideološke promene na nekom globalnom republičkom nivou, nego ćemo pokušati večeras da pričamo o tome šta je 5. oktobar doneo, a šta nije doneo u samom našoj lokalnoj sredini, dakle u Gornjem Milanovcu, onome što ne možemo naravno da tako često slušamo na medijima. Ja bih sada zamolio predstavnika organizatora Ranka Tomića, menadžera opštinskog odbora LDP-a, da vas sve pozdravi, onda ćemo i predstaviti naše večerašnje goste. Ranko, izvoli. Hvala. Dobroveče svima. Hteo bih prvo da vam se zahvalim što ste došli. Žao mi je što se nema malo više, ali šta da radimo. Izgleda se nismo baš previše istakli što se tiče oglašavanja ovoga. Pre svega bih hteo da kažem da je ovo jedan, da kažem, naš prvi pokušaj da u našoj sredini razvijemo malo demokratiju i da pokrenemo neka pitanja koja nas pretpostavljeno sve muče i da krenemo stopama razgovora, pošto očigledno da drugi načini rešavanja probleme ne rešavaju. Zbog toga se nadam da ćemo večeras imati priliku da čujemo odgovore na pitanja koje će Miloš da postavlja, a možete ih postavljati i vi, od ljudi koji su bili učesnici tih 5. oktobarskih promena u ovoj opštini. I nadam se da će ovo što sad radimo ostati kao jedno svedočanstvo i kao priča o tome šta se desilo pre 10 godina i 7 dana. Ja se nadam da neće biti potrebe da ja mnogo pričam, pošto sam 5. oktobra 2000. bio samo jedan od ljudi iz mase i bilo bi mi draže da sam i dan danas čovjek iz mase i da ne moram da se bavim politikom, ali splet okolnosti u poslednjih 10 godina je bio takav da sam morao to da radim. Zbog toga Milošu vraćam mikrofon, zahvaljujem se još jednom svima što ste došli i molim naše goste da ovako kojih Miloš bude prozivao izađu. Hvala. Hvala Ranko, dobro, ti će se vratiti svaku stvari, možeš i da ostaneš stvari. Dakle, Ranko vam je rekao, vi ćete uglavnom imati priliku da postavite pitanja nakon ovog našeg prvog dela priče i nadam se da ćete učestvovati u tome, pošto to jeste poenta, ne bismo da pravimo neko javno snimanje neke emisije, nego baš poenta da vi učestvujete u tome. Ja već vidim ovde neka lica koja znam da imaju šta da pitaju, ljude koje ću upravo sada predstaviti. Dakle, sa nama su večeras Branka Vuković, molim je da izađe, dakle, pre 5. oktobra bila je član G17+, dok je ta organizacija bila nestranačka i opredeljena, posle 5. oktobra direktor Kulturnog centra. Sa nama je i gospodin Branko Ristić, on je kao nestranačka ličnost iz DOS-a dobio mesto potpredsednika opštine posle 5. oktobra, danas u DS-u. Izvolite, dobrodošli. Tu je gospodin Boško Vasić, pre 5. oktobra član Nove Srbije, kasnije jedan od onih najmlađih kandidata koji su dobili na lokalnim izborima i bio je potpredsednik Skupštine posle 5. oktobra, danas u DS-u. Gospodin Zoran Milošević, jedan od najaktivnijih opozicionih ličnosti u našem gradu pre 5. oktobra, bio je i predsednik opštinskog odbora DS-a do 1999. Nakon 5. oktobra direktor javnog preduzeća za izgradnju, danas u G17+. I naravno Ranko Tomić, ali pre toga gospodin Rašo Radojević, predsednik opštinskog odbora DS-a od 1999. do 2000. Predsednik izvršnog odbora posle lokalnih izbora ovde u opštini, danas nestranačka ličnost i naravno Ranko, menadžer opštinskog odbora LDP-a. Mi smo danas, da bi ova rasprava bila potpuna, pozvali ljude koji su bili praktično takođe u ovoj opštini učesnici svega toga i predstavnike one druge strane, dakle SPS-a, gospodin Jovica Carević je bio pozvan, ali ipak, iako je potvrdio dolazak, vidimo, nema ga večeras, i gospodin Milutin Prodanović, takođe, koji večeras se nije pojavio, iako je
potvrdio da će doći. Dakle, hvala vam svima što ste došli. Počet ćemo raspravu, imat ćete ovaj mikrofon, pa nek bude prvo kod Ranka, ali morate ga prvo paliti, kako koga budem pitao. Evo sada recimo, pošto već nemamo predstavnike takozvane tada druge strane, dakle SPS-a, nažalost, meni je krivo zbog toga, iskreno, interesuje me posle 5. oktobra, dakle u onom trenutku kad su dobijeni izbori, vi ste imali priliku da zateknete u opštinu, odnosno i budžet i sve ono što se dešavalo u administraciji u Gornjem Milanovcu, kako? Dakle, kad ste ušli u opštinu, šta ste zatekli? Interesuje me da li su te promene u Milanovcu bile nužne. Dakle, kako je bilo stanje u lokalnoj samoupravi tada? Evo, recimo, možemo da krenemo od gospodina Ristića. Prvo svima, dobroveče, smetamo sve to mnogo, znate, nismo navikli na sve to, dobro, se izvijam. Mislim da su bile neophodne tadašnje promene i dobar je naslov ovog filma koji smo gledali. Ja mogu da kažem za sebe da je to dan kada sam odlučio da ostanem ovdje. Zato što sam imao već spakovane karte za Novi Zeland sa mojom suprugom koja je tu prisutna i mojim sinom. To je jedna stvar moja lična, a da su potrebne bile neophodne promene u opštini, to je zaista bilo očigledno čim smo ušli prvi dan. A tu je sa mnom i Raš Radović koji je postao predsjednik odbora, odnosno bio čovjek koji je zadužen za financije praktično u opštini. Sjećam se dobro da je budžet opštine za tu godinu bilo 60 miliona dinara, a da je opština već bila zadužena preko 80 miliona dinara. Znači unapred zadužena. I znam da je neposredno pred izbore negde 20 do 30 miliona dinara, nemojte me držati za reč, koliko potrošeno za popravku nekih puteva koji nisu čak ni asfaltirani. To znam sigurno i mogu da odgovaram za ovo što sam izjavio sad. Bilo je puno drugih problema u radu same opštine. Dočekali smo, to je bio već oktobar, znači ovo vreme počelo je hladno, nismo imali litar mazuta u obdaništima, u školama, u celoj opštini. Bilo je možda nešto uglja samo u nekim seoskim opštinama. Da nije bilo pomoći, recimo, norveške vlade u prvih nekoliko dana, ja sam se hvatao za glavu. Bez obzira što nisam bio najodgovorniji čovjek u to vreme da mogu to da popravim, ali osjećam se odgovornost zato što smo preuzeli vlast, jednostavno. Bilo je puno drugih propusta, već mi neke stvari sam i zaboravio. Znam sigurno da, sećam se jedne epizode, niko nije trenutno, osim tadašnjeg predsjednika opštine Aleksandra Pravdića, imao deponovan potpis i došao je čovjek jedan iz Puteva iz Čačka, Rašo može me popravi ako nije tako, sa menicom, koji je trebao da pusti to i da nam blokira potpuno račun opštine i ne možemo ništa da platimo. I onda znam dobro da smo onda molili tog čovjeka da ostane, da ne znam, sačekamo kako ćemo da prevaziđemo i tako dalje i tako dalje. Ja nisam se bavio nikad financijama, tako ne mogu da kažem kako je to prevaziđeno, ali jedna katastrofalna situacija i da nije bilo tadašnjih donacija i pomoći, ja stvarno ističem pomoć Norveške, ne samo vlade, nego i tih grada Mršina koji su nam odmah pomogli, ja mislim da na ovaj narod ne bi mogli da se ogreje te godine. Toliko za sada. Evo, otprilike, ako može gospodin Zoran Milošević, ja vas recimo lično pamtim kao čoveka koga sam najčešće viđao na ulicama još od one zime 96. na 97. sve do 5. oktobra. Interesuje me kako vi shvatate stanje u kome recimo taj neki mandat lokalne samouprave, vlast u Milanovcu je bez učešća SPS-a protiv koga ste tada bili trajao samo jedan mandat. Dakle, vrlo brzo su se tu stvari počele da se vraćaju na staro, bar što se tiče kadrovskih nekih promjena u opštini. Dobroveče svima. Meni je veoma drago večeras što opet mogu sa vama ovde da budem i da razgovaramo. Iako dobro vam je poznato, već godinama ovde vlada jedna, mogu reći slobodno, grobna tišina kada se tiče političkih susreta, kontakata, komunikacija. Vi se sećate 20. godina da je naše zborno mesto bio trg, jer smo smatrali da treba prvo da razvijamo demokratsku kulturu, demokratsku komunikaciju, jedan slobodni dijalog sa građanima ako želimo da stvorimo jedno novo društvo. Prema tome, sva metodologija putem medija, televizije i tako dalje, kao što znate, nama nije bila dostupna 90. godina
I zbog toga smo koristili javnu komunikaciju. Ja se ne sjećam kada se jedan susret ove vrste odigrao za zadnjih nekoliko godina, što znači da se ipak nešto dešava i u tom smislu želim da pozdravim ovu inicijativu da se razgovara o nekom vremenu, o nekim situacijama, naravno o dobrim i lošim stvarima, jer u svakom poslu koga radite imate mogućnosti za jedno i za drugo. Tačno je, ja bih malo proširio ako dozvolite, ali ne previše. Da, slobodno. Nama je nedostajalo jedno političko iskustvo u rukovođenju javnim institucijama, ustanovama, preduzećima i tako dalje. Ja sam tu još možda bio i povlašćen, pošto sam bio stručno lice, odnosno diplomirani ekonomista, tako da sam imenovan za direktora javnog preduzeća za izgradnju. Ja nisam imao političku funkciju, nisam bio član nikakvog političkog tela, imao sam jedino tu radnu funkciju na koju je mogao doći bilo koji građanin koji ispunjava uslove. U tom smislu, što se tiče prezaduženosti, mogu da kažem da je stanje bilo takođe veoma teško, kao što reče Branko. Mi smo bili u dugu godinu, za 1,5 godinu budžeta unapred. To znači da smo samo sedeli, mogli smo samo to i ništa više. Međutim, iako je se, naravno, sve to tako bilo pesimistički i prilično teško, mi smo uspeli za 1,5 dana da vratimo taj dug i pritom nešto uradimo. Ono što sam ja smatrao da je najvažnija stvar, recimo na mestu na kome sam ja bio kao direktor, da mi svojim činjenjem, odnosom prema poslu, odnosom prema javnim sredstvima, odnosom prema građanima, komunikacijom, jednim boljim razumevanjem, pospešimo jedan dalji razvoj na planu onog što sam ja radio, to je bilo javno preduzeće. Također sam očekivao da će i kolege iz te političke sfere nešto slično raditi. Međutim, kao što vam je poznato, posle već 1-2 silne rasprave, silne svađe, silne loše vesti su dolazile iz Milanovca, što je zaista nagoveštavalo jedan loš završetak. U tom smislu hoću da kažem da mi nismo bili dovoljno zreli i iskusni za sva ta iskušenja. Ljudi su se domogli dobrih položaja, kontrole nad sredstvima, nad novcem, pa i nad ljudima, tako da su bili opijeni nekom vrstom tog, da kažem, političkog šoka u koji su pali. Kontrola je bila jako slaba od odbornika, odbornici su bili takođe neiskusni ljudi, ljudi koji su došli sa željom da pomognu, ali nisu znali kako. A vlasti je trebala jedna žestoka kontrola. Žestoka kontrola. Na svim nivoima, i na stručnom, i na finansijskom, i na političkom. A toga nije bilo. Možda je to sad odgovor za ovo sadašnje stanje u kome se nalazimo, da mi i dan danas nemamo tu, da kažem, neku progresiju u smislu da se uspostavljaju ti parametri kontrole nad vlašću. Vlast, kada se izabere, ona se mora kontrolisati. Mi dan danas ne znamo da li ta naša skupština kontroliše vlast ili ne, ili vlast kontroliše skupštinu. Ja bih pre rekao da je to više prisutno i u tom smislu mi treba zaista često da razgovaramo, da nekim povodima biramo i ljude, građane koji će razgovarati, na koji način uopšte u buduće konsolidovati jednu bolju lokalnu vlast. Pazite, mi nećemo, nadam se, pričati o nivou sa Beograda, 5. oktobar, već šta su naše iskustva i kako možemo na jedan dobar način da iskoristimo ta loša iskustva, mislim i dobra i loša, jel? Da što smo naučili za budući period. Ja se plašim da su pred nama ista ta iskušenja i u ovom momentu vrlo slab razvoj jedne demokratske svesti ovde u lokalu, pa evo i po ovoj posvećenosti se vidi da je jedno neinteresovanje ljudi za probleme, kao da će to pasti s neba. Opet će sutra doći neki ljudi, opet će biti u iskušenju da zloupotrebe možda položaj i novac, ko će da ih kontroliše? Moraju građani to. U tom smislu, možda sam, oprostite, nisam baš sledio vaše pitanje, ali sam hteo, smatrao sam da je to važno i da je ovaj dobar moment da razgovaramo na tu temu. Hvala. Evo, možda kasnije. Nadovedat ćemo se baš upravo na to što ste rekli, hvala vam u svakom slučaju. Rašio bih samo da predate mikrofon. Da li se vi slažete sa ovom konstatacijom da su sve te, da tako kažemo, loše posledice 5. oktobra bile zapravo posledica vašeg neiskustva? I činjenice da su mnogi pohrlili da pre zloupotrebe vlast, nego da iskoriste za poboljšanje
nekih stvari u lokalnoj samoupravi? Dobro večer i sa moje strane. Pa evo ima u tome što kažu i dela istine. Ja mislim da je osnova svega toga što je počela se događa u Milanovcu preneto iz Beograda, odnosno kada se razišla Demokratska stranka i Demokratska stranka Srbije. I bar sa moje strane ja sam pokušavao to nekako da ne neutralizujem ovde na lokalu, jer ipak mi se bavimo nekim komunalnim poslovima i komunalnim problemima. Međutim, nismo mogli da budemo imuni na sve to, jer ipak partijske vođe i partijski lideri su diktirali po svaku cenu. To se odnosi na sve stranke. Ono što je rekao malo pre Branko i Zoran, mi smo zatekli jedno katastrofalno stanje u opštini. Sticajem okolnosti, ja sam bio naredbodavac budžeta, kako to statut opredeljuje. Imalo je tu čak i nekih komičnih situacija, neki od mojih prijatelja čak malo kad promene glas pa se javljaju kao novi poverioci. Mi od stručnih službi opštine nismo dobili nikakav papir šta opština duguje. Samo se pojave neki ljudi sa nekim papirima pa kaže vi dugujete toliko i toliko miliona. Dobro, da li izvinjam se što vas prekidam, ali moram, da li je neko tada najpre, pre nego što ste krenuli da vraćate te dugovi, da spašavate šta se spasiti da, pokrenuo neki proces da se pronađe zbog čega su ti dugovi napravljeni? Ko je to napravio? Jer mi znamo da to i danas manje više boljka svih lokalnih samouprava, posebno naše, sad u nekoj formi drugačije, ali... Pa imalo je tu komisija, radilo je pravosuđe, međutim to nikad nije procesuirano. Verovatno šlagvort posle na to da može neki motivator jogi letača i balerina da gradi kapitalni objekt u opštini. Znači, to je refleksija. Ako se tad nije odgovaralo, što bi kasnije? Ako mogu samo do Boška ovaj mikrofon, samo trenutak, bio si u to vreme, izvini što ti ja ne persiram malo, tu smo blizu godina, bio si jedan od onih tada mladih ljudi koji su u Milanovcu vrlo lako na svojim izbornim mestima dobijali veoma iskusne ljude iz tada vladajuće partije. Hoću ti postaviti isto pitanje kao Rašu, da li si verovao da će u to vreme, za samo nekoliko godina, to prosto da se, tako reći, istopi, ta prednost koju su mladi ljudi imali u tom trenutku, čiji si bio praktično predstavnik, da se istopi i da se neke stvari vrate na staro? I reci mi, molim te, gde vidiš uzrok tome? Pozdrav svima i dobro večer. Hteo bih da se zahvalim lokalnom odboru LDP-a na ideji. Mislim da je ideja sjajna, jer kao što su i moji prethodnici rekli, već duže vremena u Gornjem Milanovcu nemamo otvoren prostor za javnu debatu. Mi smo sad ovde, koliko znam, svi danas, osim Ranka, obični građani koji se bave svojim poslovima različitih profesija i žive i rade u ovom gradu. I to je velika razlika i sa ove vremenske distance možemo da se osvrnemo na taj period, a možemo reći nešto i o stanju u našem opštini, u našoj državi, možemo razgovarati večeras uopšteno. Ja bih hteo da kažem da sam taj 5. oktobar i sve to što se događalo, to je bila jedna nulta tačka koja je morala da se dogodi. Gledali Gornji Milanovac, gledali državu Srbiju i kada pogledamo ovaj film večeras i sve ono što svi već znamo i svi znate, jer uglavnom ljudi koji sede ovde su bili na tribinama u opozicionim redovima na trgu i znali smo da je to neizdrživo i da to mora da se promeni i da način, sistem vladanja i sve ono što se dešava u Gornjem Milanovcu, ajde da se vratim na Gornji Milanovac, a i u čitavoj državi je jednostavno neizdrživo i da ne može dalje da traje. Sistem se nije urušio sam od sebe. Delom je bio urušen, ali moralo je da se debelo odradi. Ja znam koliko smo mi ovde preko leta 2000. godine, bilo je 7 stranaka, je li tako, u DOS-u tada u Gornjem Milanovcu, koliko smo ljudi obišli, koliko smo puta obišli čitavu teritoriju opštine Gornji Milanovac, koliko smo truda, energije i volje uložili da se taj loš sistem promeni. Svi smo imali ideju, želju i viziju da će 6. oktobar svanuti bolji, svi smo imali ideju, želju i viziju da živimo bolje u boljoj zemlji, na jedan kvalitetniji, razumniji, normalniji način, da se približimo modernoj Evropi i modernom svetu. Veoma mnogo vremena treba i veoma mnogo ljudi može učestvovati u raspravi zašto to do dana današnjeg nije na pravi način izvedeno, ali moram samo još da vas podsjetim da je DOS jedna heterogena koalicija. Heterogena koalicija je bio kako na lokalu, tako i na nivou države Srbije i nisu svi sa istim motivima i sa istim željama ušli u tu koaliciju. Jeste jedan zajednički imenitelj bio pad Miloševića i njegovog režima, ali 6. oktobra
Vojislav Koštunica, Zoran Đinđić, Vladan Batić i svi ostali su na različit način videli kako rešiti taj problem. To se pokazalo već kod glasanja o Radomiru Markoviću, o Nebojši Pavkoviću, da vas podsjetim samo na neke ključne događaje, a želim da osvetlim te događaje iz razloga da bolje razumemo zašto nije moglo brže i bolje da se ide napred. Ako već na prvom koraku, kada treba skloniti ljude koji su pravili to što su pravili, nije moglo da se dogovori, tako nešto, kako smo mogli očekivati brzo rešenje problema Kosova, brzo rešenje problema Haga, brzo rešenje problema odnosa sa Crnom Gorom, da ne pričamo o ekonomiji koja nas sve najviše boli i dan danas i zbog koje smo i danas u najvećim problemima. Ali da ne bih ja pričao mnogo o širokim temama na državnom nivou, da se vratim na lokalni nivo, ja lično sam izuzetno ponosan što sam učestvovao u 5. oktobru. Od 2000. do 2004. godine, malo ću samo ući možda u polemiku, moj stav će biti polemički sa Zoranovim stavom, bez obzira stojim isto iza toga da smo bili neiskusni, da smo bili, niko od nas nije vršio vlast do tada, ali isto tako 2004. godine je moglo da se vidi šta je zatečeno 2000. Kada smo izašli iz opštine 2004. godine, šta je ostalo iza nas. To jasno stoji i dan danas i ja mislim da je većina ljudi uz sve greške, uz sve mane svih funkcionera koji su vršili i ljudi, direktora javnih preduzeća i ostalo, stojim iza toga da su svi imali dobre namere i stojim iza toga da je kontrola bila izuzetno dobra. Tu ću ući u polemiku sa Zoranom, izuzetno dobra. Sednice izvršnog odbora su bila javne, televizija je prisustvovala svim sednicama, vodile se polemike u televizijskim vestima, komentarima, predsjednik opštine kupio, sećate se, onu čuvenu torbu, nije moglo da promakne ni izvršnom odboru Skupštine opštine, ni televiziji, ni lokalnim novinama. A da ne pričamo o mnogo većim problemima, većih razmera koje današnji budžet trpi Skupštine opštine, na što ćemo se kasnije vratiti i što će nekoga sačekati ponovo 2012. godine, tih 2 miliona maraka koje su Branko i Rašo i Aco zatekli, to će ponovo nekoga sačekati, a mi večeras treba pričamo o toj odgovornosti društva, odnosno nas kao građana Milanovca, kad ćemo jednom da naučimo da ne ponavljamo greške. To je neki moj stav. Hvala ti, samo da se nadovežem kratko, još neko ostane mikrofon kod tebe, ali samo da se vratimo na moje pitanje. Dakle, one 4 godine, koliko ste, odnosno jedan mandat, možda nepune 4 godine, mogu sad setim, bili vlast u Gornjem Milanovcu. Sad, odmah posle toga imamo jednu promenu koja je bila promena praktično na staro, ako će neko tako to da gleda. Ja te pitam, da li smatraš da ste vi mogli da radite taj posao duže, jer stav javnosti, ja se sećam i tada, i dan danas jeste da je tadašnja opozicija, koja je dobro tad bila u vlasti, ponovo izgubila samo zbog svog lošeg rada, a ne zbog dobre kampanje pokojnog predsjednika Marašića ili SPS-a i tako dalje. To je jedno opšte mišljenje javnosti. Sad, mene interesuje da li ti to misliš da je tačno ili... Jer drastična je razlika bila. Ja sećam vaše kampanje i sećam se njihove kampanje, oni su imali 3 plakata i dobili su izbore bez problema. Veliki dobitak 5. oktobra, zaključno sa tom 2004. godinom kad pričamo o Milanovcu, jeste da je vlast postala smenjiva na jedan normalan način. Građani su rekli o tome svoj sud na izborima. Moje mišljenje sam izrekao u prethodnom izlaganju kako ja gledam na to. A ljudi su većinski mislili da mi nismo dobro radili svoj posao, izgubili smo izbore. Tadašnji kandidat vlade Simović koji je išao ispred te, da kažem, ekipe, mislim, to je bila šira koalicija, skupljala se, kasnije Simović išao kao kandidat Demokratske stranke Srbije, mislim sad da ne idemo u detalje čiji je ko kandidat bio, ali uglavnom ljudi su dali loš sud o toj vlasti. Ona je na izborima promenjena, došla je nova vlast i to je jedna od tekovina. Niko od nas nije rekao, vršeći tu vlast, da smo najsposobniji, da smo najbolji, da smo najpametniji, ali verujem da je svako na svom mestu dao sve od sebe da učini najbolje moguće. Narod nije bio zadovoljan sa tim, promenio vlast. Hvala ti na odgovoru, Branka. Konačno. Bila si direktor kulturnog centra, bila si također jedan od ljudi koji je bio u prvim redovima kada su bili u pitanju i protesti i angažovanje opozicijano i tako dalje. Ja privatno znam danas tvoj stav, jesi razočarana kao i mnogi ljudi, to mi je jasno, ali prosto ako uporediš taj period pre 5. oktobra, trenutak kada si došao da budeš direktor kulturnog centra i ono što se kasnije dešavalo, a dakle ovdje ćemo se bazirati strogo na pitanju kulture, kad si ti u pitanju sada u ovom prvom krugu, gde vidiš taj problem, da li je moglo nešto bolje da se uradi na tom planu i da li danas uopšte taj 5. oktobar ima neku posledicu posle 10 godina, dakle, u kulturi? Pa, 5. oktobar, kada se pomenje, ja bih izostavila u svim ovim, da kažem, debatnim pitanjima sam 5. oktobar. 5. oktobar je bio dan svih nas, dan naroda i on se završio. Sve ovo posle je bio 6. i posle 6. oktobra.
što se tiče kulture, moja ambicija u svim tim, da kažem, protestima, a one traje od 90. godina kada sam bila student u Beogradu, osetila sam i šta su pendreci i suzavac na Brankovom mostu. Vidim, danas nikad nećete naći nigde ni jedan jedini snimak, recimo, od tih događanja posle 9. Naći ćete samo 9. martovska i tako dalje. Tako da, koreni nisu samo 5. oktobar. 5. oktobar je bio samo tačka na i na sve to što se događalo 10 godina pre toga. Mi smo 2000. godine bili 10 godina stariji od tih događaja 91. godine, a sada smo stariji 10 godina od 2000. godine. Znači, cela jedna generacija je prošla u tim traženjima i lutanjima nekog boljeg smisla. Što se kulture tiče u Milanovcu, dakle, kada se revolucija završila, moja jedina ambicija je bila da se vratim svom poslu i da radim to najbolje što mogu. U tim okolnostima samo sa nekom većom odgovornošću. Naime, ja tada nikakvih, ama baš nikakvih ambicija nisam imala. Prijatelji iz DOS-a su me zamolili, ja se toga sećam, da preuzmem Milanovačku televiziju, kao svim političarima to je bilo bitno. Međutim, ja se nisam opredelila za to iz prostog razloga što mi uvek pre svega i dan danas i onda struka bila iznad svega. Svi ti angažmani su bili, a zato sam i bila član tadašnje organizacije G17+, koja naravno nema nikakve sličnosti sa sadašnjom strankom G17+, što bi se reklo, nije dovoljno da liči na Eurokrem da bi bio Eurokrem, i zbog toga sam bila član te organizacije, ne stranke. Dakle, jedino mi je bilo bitno da se bavim strukom. I zbog toga sam rekla, ja ne mogu toga da se prihvatim, prosto to nije moje opredeljenje, ali mogu da eventualno tamo gde ono što poznajem to da radim. Situacija je bila dosta loša, ali verujte, ni približno kada se sada vratimo u te godine kao sada. Zašto ne kao sada? Misliš da je lošija ili bolja? Možda se nisam precizno izrazila. Znači, 10 izgubljenih godina. Čemu? Situacija je bila loša utoliko što kao i u svim drugim oblastima, znate. Recimo, ja sam tad zatekla 6. bijenale negde pred otvaranjem, gotovo ceo neplaćen. Opština nije mogla, imali smo to prvo vreme finu komunikaciju, to je trajalo neko vreme. Ja se sećam, ti prvi meseci sa Pravdićem su, kada je Pravdić bio predsednik, bilo je nekih sastanaka, bilo je nekih, da kažem, kolegijuma, međutim, to je kasnije sve nestalo. Meni je opština tada nešto malo pomogla koliko se moglo, ali možda nismo ni bili svesni koliko je sve to bilo kompleksno. Moja prednost u odnosu na ostale je bila što sam bila, da kažem, iz posla koji sam dobro poznavala. I meni ne bi bio problem da se tim nosim, da nije bilo kasnih nekih događanja koje su se poklopila otprilike sa onim što se u celoj zemlji događalo posle ubistva premijera Đinđića. I to se nekako, ne taj događaj u Milanovcu konkretno sada je uslovio neke naše lokalne gluposti, nego prosto ja sam sada ubeđena da ništa nije bilo slučajno, da je od tog perioda kao po nekom nemom signalu krenula prosto jedna seča i etiketiranje ljudi u Srbiji. Podelili smo se na manje ili veće patriote, na mondijaliste i nacionaliste, na ne znam šta sve ne. Tako da prosto je bilo nemoguće funkcionisati i raditi svoj posao u tim okolnostima. Da nisam ušla u neke velike projekte u to vreme, ja sigurno možda i posle godinu dana bih podnela ostavku, ne bih jednostavno sebi dopustila da se prosto, da radim nešto, da vidim da od toga ne može biti ništa. U tom nekom periodu, prve 2 godine, to je bio period entuzijazma, jako se puno radilo, dosta smo sarađivali, imali smo stalnu komunikaciju, svi ovi ljudi koji su ovde, Branko, Rašo, Boško, Zoran, ja se ne sjećam da smo mi bilo kada imali neki, recimo, konflikt. Mi smo, na primjer, Rašu zamerali tada, u Rašovoj rukama je maltene bila sva izvršna vlast. Predsednik opštine, ako se sećate, nije imao nikakvu, bila je protokolarna funkcija po drugom zakonu. Mi smo tada zamerali Rašu što nije malo čvršće napravio tu, odnosno Demokratskoj stranci, koja je imala jednu jako pozitivnu ulogu, kao i Nova Srbija tada. Što nisu malo čvršće napravili tu ravnotežu vlasti koju je prvi počeo da urušava DSS. I to je moja zamerka, ne na nekom činjenju, nego prosto na nečinjenju, odnosno nas. I mislim da su oni uspeli, naravno da se politički moralo, nije se to moglo negde iz redova građane, ne znam, da su napravili tu neku malo veću ravnotežu, odnosno šta su trebali da urade, da budu malo drski. Ali da biste to bili, treba da budete isti kao oni koji su takvi, tako da to uopšte nije jednostavno.
I tu je bio neki, da kažem, problem. Danas ovo što imamo u kulturi Milanovca, pa ja ne bih puno govorila o tom i bih voljela da imam još nekoga ovde ko sedi iz te oblasti da mi možda oponira. Ne volim nikada da govorim o nekoj oblasti ili ljudima ako nisu tu prisutni, ali zaista je stanje, kao i svim ustanovama i javnim preduzećima, ja ne znam, bojim se nerešivo bez nekih velikih rezova. Ono što smo mi tada zatekli, to je bio, mislili smo bar jako veliki broj zaposlenih i jeste bio, a zamislite kada je sada multipliciran. Kada sam ja smenjena, kulturni centar je imao neki 15 radnika u stalnom radnom odnosu, znači 13 ljudi je za te 3 godine što otišlo u penziju, što prosto nije više bilo u radnom odnosu, 15 ljudi u stalnom radnom odnosu i nekoliko na određeno vreme i jako, jako puno, preko 20 spoljnih saradnika, svi potpuno komercijalno pokriveni, a sada je taj odnos upravo obrnut. Imate dupli broj zaposlenih, jednostavno, ja mislim da institucije više ne postoje, postoje samo političke partije. O institucijama se ne odlučuje, niti se odlučuje o oblastima u institucijama kao što je opština sa svim odeljenjima, već se odlučuju političkim partijama. Ne postoje zakoni, postoje koalicijni dogovori. Ne postoji ustav, postoji, ako postoji koalicijni dogovor da se on poštuje, pa tako i sve ostalo. Ali ne bih sada dužim o tome, možemo kasnije, pretpostavljam da ćemo se vratiti na tu temu, tako da ako nisam bila suviše konfuzna, meni smo teške ove teme, bit će kasnije prilika da odgovorim nekom konkretno pitanje koga to bude želeo da postavi. Hvala, ali ja samo da napravimo jedan krug ovde, pošto, eto, nažalost, kažem, nemamo predstavnika iz SPS, ali ja moram da postavim to pitanje, ja se nadam da će svi da mi odgovore ovako redom. Jel mislite da je SPS tu ipak ispao lukavije? Mislite da je on danas, kakav je reformisana stranka? Evo da bismo mikrofon vratili unazad. Što se tiče SPS-a, kada pogledate nas ovde, pa još da je tu gospodin Prodanović, a da je kojim slučajem sedi Jovica Carević, bila bi jedna zanimljiva okolnost. Ispostavilo bi se da jedino taj predstavnik SPS-a bi ostao, mogli bismo da konstatujemo da je bio tamo gde je oduvek bio. Svako od nas, ja ne znam Branko da li je sad član neke partije, ja sam samo član biblioteke u Milanovcu i ničega više, Boško ne znam, tako da kada vidite sve nas ovde, u Milanovcu su najkasnije možda promene došle u odnosu na druge gradove, svega je nekoliko gradova 2000. godine promenilo vlast, i možda najkraće trajalo. Dakle, neki problem u Milanovcu postoji. Što se SPS-a tiče, svakako da su bili lukaviji. Ja lično mislim da su oni vrlo lukavo sve to vreme pravili neki tihi razdor u samom DOS-u i među svima nama koji smo bili nestradački tu. I ja mislim da se tu najbolje upecao DSS. Pa takve su okolnosti bile. Dakle, mi smo imali sjajnu saradnju. Tadašnja demokratska stranka, opet ponavljam tadašnja, je bila vrlo kooperativna. Sve stranke zajedno kada sastavite nisu imale neki veliki kapacitet, tako da je svaki čovek bio potreban, sve je bilo potrebno. I mi smo jako lepo imali tu koordinaciju, ali je tu DSS iskakao. I kaže, mislim da je SPS upravo preko njih uspeo da probije tu neku lukovu. Ne zaboravite da je bilo 90 odbornika u Skupštini, da je najviše bilo nestranačkih. Kada je nešto prljavo trebalo da se preglasa, kada je trebao da se obezbedi kvorum, onda su tu nekako priskakali ljudi iz SPS-a da naprave kvorum. Ko to nije primetio, postoje čak i snimci na televiziji. Tako da svakako su ispali mudri, a s druge strane, znate, kada je narod nezadovoljan, to je to psihološko pravilo, glasa za nešto što je bilo prethodno, pa makar bilo to možda i gore. Hvala. Branko, možete vi isto da prokomentarišete, dakle, vidite li SPS koji ste tada uspeli da pobedite i ovo SPS danas koji je praktično u vlasti već participira neko vreme i to prilično uspešno kao istu partiju? Ne znam da li sam kompetentan dovoljno to da pričam, ali mada pratim političku situaciju. Vaše privatno mišljenje, bez obzira. Mislim da se nije promenila politika većine političkih stranaka. Da li je to isti SPS bez Miloševića, sigurno nije, ali neke druge stranke se ponašaju isto kao što se ponašao SPS u to vreme. Eto tako, toliko, to je moj odgovor. Mislim, da li SPS zove Ivica Dačić ili ne znam kako, to uopšte nije bitno. Bitno je na koji način vlada neka politička partija, odnosno na koji način ostvaruje vlast. Boško, da li je ovaj način isti ili različit od onoga što si ti onda imao priliku da iskusiš kao čovjek koji se protiv njih postavlja u političkom smislu? Reći ću svoje lično mišljenje. Smatram, inače govoriti o lokalnom SPS-u, mislim tu ne znam ni šta je SPS, šta je Pokret građana bio i ostalo, nego o partiji na nivou Republike Srbije i ovo moje mišljenje mislim da
lično kao birača, kao građanina ove zemlje, dovoljno govori o šizofrenosti političke situacije u ovoj državi, jeste da Ivica Dačić na bolji, kvalitetniji i pragmatičniji način vodi tu stranku i u vladi i stranku kao stranku, nego mnogi lideri nekih članica nekadašnjeg našeg zajedničkog DOS-a. To je moje lično mišljenje. Hvala. Zorane? Ja možda imam najveće iskustvo sa SPS-om zato što sam od 96. bio odbornik i kao što znate, mnogo toga se dešavalo tu na javnoj sceni i u Skupštini. Nije to bila snažna nekakva, da kažem, politička partija toliko koliko je imala dobru organizaciju i mrežu, pogotovo na selima, govori o našoj opštini, naravno. Ja sam to poštovao. Oni su bili jedan žestok i prikriven protivnik. 2000. je bila jedna politička euforija, kao što znate. Mi nismo imali osnov da dobijemo 93% glasova u Skupštini. Jer mi smo bili, kako kažem, persona inkognita, mi smo bili potpuno jedna nepoznata politička grupa. Znači, šta je narod glasao? Narod je glasao pretpostavku da će biti bolje posle te 2000. zahvaljujući jednoj izuzetnoj kampanji, kao što znate da je ona podržana i sa zapada i puno je para tu utrošeno, naravno, da je to bila jedna euforija. Ja sam sticajem okolnosti upravo bio čovek koji je pročitao rezultate glasanja tog 5. oktobra na tu jednoj skeli u centru, sticajem okolnosti sam zatekao, kaže, ajde, penji se i tako dalje. Verujte, ja sam očekivao tu negde pola ili blizu pola da bude izborni rezultat. Međutim, ja sam čitao imena potpuno nepoznatih ljudi koji su pobeđivali onda njihove viđene ljude, partijske funkcionere, ljude na položajima godinama i onda sam znao da tu nešto nije baš kako treba, jer kako jedan anoniman čovek, bez ikakvog političkog iskustva, znači ime i prezime, bez želje da pocenim, naravno, u fizičkom smislu tu ličnost ili emotivno, pobedi jednog funkcionera koji je... Znači, šta hoću da kažem? Narod nije cenio tada kvalitet, nije bio u stanju ni da ga meri, on je tražio nešto novo. Samo dozvolite, to je jedna digresija, na kraju, šta je SPS? SPS je iskoristio sve slabosti DOS-a u periodu 2000-2004. Znači, sve ono što smo mi sami radili protiv sebe, davali autogolove već od 2002. smenjivali jedni druge i sve znate kako je to teklo, mislim, to je jedna specijalna farsa bila. Mi smo najavljivali sopstveni pogreb sa tim, ali da li nije bilo svesti, da li nije bilo snage, da li nije bilo opet nečeg drugog što bi nam pomoglo da se konsolidujemo i da eventualno 2004. ponovimo uspeh, ako je morao biti rezultat 2000-2004. Mi smo bili na pozicijama gde smo morali da pokažemo jedan bolji kvalitet nego što smo pokazali. Mi smo praktično povukli narod, da narod, i ako se sećate onda žestoke te kampanje pokojnog predsjednika Marušića, koji je bio preispitivanje privatizacije, PIK-a i tako dalje, veoma neke delikatne teme je povukao, on je bio sposoban političar, imao je politički njuh i tu je, verujem, dosta prikupio tih političkih simpatija i poena, da je se vratio i da je... Međutim, i on nije ništa doneo radikalno novo. Svojim povratkom, po meni, se politička scena ponovila u jednom razbaženom obliku uz, sada je naravno, integraciju nekih drugih političkih grupa, to jest reslova, ostatka političkih grupa. Da se razumemo, 2004. se raspale i stranke unutar, izgubile su konsolidaciju sa svojim političkim programom, političkim idejama. To je sve postalo jedan skup mešetara koji su izražili novo uhljebljenje i uglavnom ga i našli, neki. Tako da, opet kažem, to nisu oni politički ljudi 90. i 2000. već neki sad treći, peti ljudi koji sada koegzistiraju u jednoj, mislim, ne da je neprincipijalna koalicija, nego to je jedan epitet neprincipijalna. Ona je prosto neobjašnjiva po meni, ovo sad, ne želeći da kritikujem nikog ponaosob. Međutim, recite mi kakav je tu politički program i politička platforma? Nema je. Tako da, što se tiče SPS-a, dakle, ništa posebno, samo zahvaljujući našim slabostima dobili smo autogol, sahranili DOS i sada smo tu u jednom rasulu, jednoj onako šaradi, jednoj kombinaciji koja se teško može sagledati. Hvala, evo, sjajan uvod, Rašo i Ranko, samo da eventualno prokomentarišu ovo moje prethodne pitanje, ali i sa ove tačke gledišta koje je Zoran pomenuo, dakle, kako vidite današnju političku scenu u Srbiji, koliko ona može da utiče ili ne utiče ono što se u lokalu dešava, da vidimo da su igrači stalno isti, vidite li tu neku
neku nadu za bilo kakvu promenu, pa ćemo posle se vratimo na lokalnu temu najbitniju ovih dana, to je baš PIK TAK ovoga koje je pomenuo Zoran. Pa evo što rekao ste, da li se nešto promenilo u SPS-u, možda gore u Beogradu prvi red ispražnjen, malo se primako drugi red, ovde na lokalu se ništa značajnije po pitanju kadrova nije desilo. SPS jeste malo promenio styling, znači bar neka tekovina 5. oktobra da su ukapirali da je vlast smenjiva i da po svaku cenu, znači krađom nekim drugim metodama, ne treba pokušavati. Sećate se samo 2000-te kakve smo pritiske imali na naše odborničke kandidate, znači zastrašivani su od državnih organa, od policije, da ne smeju da se kandiduju za neke izdajnike, za neke probisvete. Ali šta je tu je? SPS, što kaže Boško, vodi državu ovde kao neki manjinski partner ove vlade. Ovde na lokalu je iskoristio slabosti DOS-a. To je jedna vešta politika, znači od Drugog svjetskog rata mehanizmi postoje kako se to radi i ovi koji to sprovode bili su dobri đaci. Normalno i sama tranzicija i privatizacija, pogotovo najvećih sistema ovde u opštini PIK TAK-ova i modne konfekcije, rudnike, išla na ruku da ta politika, takozvane solidarnosti i socijale, povede građane da traže nešto što kaže naš narod, kaže bolje poznato zlo nego nepoznato dobro. Jer realno DOS nije dao neke očekivane rezultate, narod je očekivao mnogo više se realno i nije moglo postići. Moglo je da se postigne, ali u jednoj praznoj kući u devastiranoj ekonomiji, što reče neko od ovih aforističara, Dali Babsi, kaže, narod je očekivao da lopovi budu u zatvoru, a privreda aktivirana, bilo je kontra. Privreda je zatvorena, a lopovi su se aktivirali. Posle ovo već sve postaje poznato o tajkunima, o interesima, o političkim partijama, tako da suštinski SPS je malo popravio šminku i to u principu i dobro. Ranko, čuli smo glavno mišljenja u vezi sa tim, možeš da se nadovežeš svakako, ali kad smo već pomenuli PIK i tu privatizaciju, on je praktično slika svega onoga i cela ta situacija danas koja će verovatno da zatekne tih 600 ljudi koji će biti otpušteni, jeste posledica pre svega onih zakona koji su donošeni u vreme posle 5. oktobra, dakle zakon o privatizaciji je donet recimo pre zakona o utvrđivanju porekla imovine, čime bi se verovatno izbegle ovakve privatizacije, ali nije bitno. Zašto je tu došlo do te konfuzije? Zašto se tu nije snašlo? Ti si pratio u to vreme politiku i bio si aktivan i tako dalje, bez obzira što je LDP nastao kasnije, ali i ovde na lokalu. Dakle, zašto ta slučaj nije mogao da se iskoristi kao neki manevar opozicije? Znamo kasnije da je SPS kritikovao tu privatizaciju, pogotovo PIK-a, i dobio praktično izbore na toj priči. Znamo da su mnogo godina kasnije sarađivali na nekim projektima, ali to niko od opozicije nije pokušao da iskoristi na pravi način. Ajde prvo da kažem nešto u vezi s ovim malo pre. Bilo je prvo priče oko tog stava koliko se SPS promenio. Ja koliko vidim u opštini Gornji Milanovac nije se promenio ni malo i da nije bilo ovog smrtnog slučaja, mislim da se ne bi promenilo ništa. I nekako imam utisak da građani uopšte i nisu sposobni da shvate ni šta je njihova uloga danas, šta bi ta uloga trebalo da bude u budućnosti, a nisu sposobni da shvate ni šta je ono što država treba da radi. I zaista je nekako ono što ja vidim kao naš glavni zadatak, pa ajde da kažem tu reč prosvećivanje građana, jer treba da im kažemo kakva su njihova prava i kakve su im obaveze, jer normalno bez obaveza prava ne idu. Što se tiče kontrole koju je neko pomenuo ovde, evo ja sam 4 godine skoro odbornik i imamo mi tu mogućnost da pravimo kontrolu, ali nema ništa od te kontrole kad ne možemo da sprovedemo ništa od toga što smo uradili. Znači, mi nađemo tamo da je neko nešto uradio protivzakonito i podnesemo krivičnu prijavu i onda se čeka 3 godine da se krivična prijava ta obradi na sudu, pa se to razvlači na razne načine i na kraju ne bude ništa od svega toga. A umeđu vremenu se recimo opština Gornji Milanovac zaduži za 3 miliona evra, toliko trenutno naime iznosi
dugovanje opštine bez kamata, znači to je glavnica. I mi se opet vratimo na ono od 2000. godine, znači ja nešto ne vidim da se sad, opet ta priča da li se SPS promenio, pa nije, evo, znači isto su radili kao i tada, samo što se sad koriste neke druge fore, nađu se firme iz Slovenije preko kojih se peru pare i sve to funkcioniše savršeno. I onda građani nas pitaju, a što vi se bunite protiv samodoprinosa, na primjer, zar nije bilo bolje da imamo samodoprinosa da vi kontrolišete kako se troše pare? A onda mi kažemo, pa kako mi da kontrolišemo kako se troše pare? Niti smo mi izvršna vlast, niti smo mi policija, mi smo samo građani kao i svi ostali. Znači, svi građani opštine Gornji Milanovac bi trebalo da mogu da kontrolišu kako se te pare troše, ali pošto je to jedan uzaludan posao, jer ne može da nađe svoju razrešenje na sudu, onda biva jasno da moramo da radimo neke druge stvari. Znači, mi smo se, recimo, konkretno u vezi sa samodoprinosom obratili onom sudu od koga smo očekivali da može da nam reši problem i na sreću rešio ga je. Što se tiče tako, a sad opet Miloše da kažem, mislim, ja se stvarno nisam... Ajde da uzmemo samo to kao primer, govorimo o posledicama 5. oktobra, dakle, to je jedan primer u lokalu koji... Do pre 4 godine, nisam nimao nameru, evo majke, išao sam na demonstracije ko student i to. Aha, ja se izvinjam, trebalo više da večeram izgleda. Nisam se zaista bavio politikom ranije i to što se dešavalo oko takova, mislim, ja sam pratio koji svi građani, ali moram da priznam da nisam bio tad ni nešto previše zainteresovan, niti sam ja i danas nekakav stručnjak za te zakone vezane za privatizaciju. Mislim, ono što je moj neki delokrug, to je arhitektura i urbanizam i time se bavim, ali opet zato neke stvari su bile vezane oko, na primjer, novog zakona o planiranju i izgradnji, gde sam ja bio deo radne grupe LDP-a koja je radila na tom zakonu i, nažalost, opet nas nisu slušali ništa, jer smo mi između ostalog tražili da se pre donošenja takvog jednog zakona razreše problemi oko vraćanja imovine koja je oduzeta posle Drugog svjetskog rata i da se opet i neke druge stvari reše, pa tek onda da ulazimo u nove zakone koji se vezuju za zemljište. Svakako je trebalo pre privatizacije koja je sprovedena tada na brzinu, reklo bi se, doneti zakon o restituciji. I svakako je trebalo tu privatizaciju odraditi mnogo pametnije. A sad, šta je razlog što je to urađeno na taj način? Postoje razne teorije koje kolaju po čarši i ja bih voleo da su sad neki učesnici te privatizacije, recimo ljudi iz sindikata Takova, bivši predsednik opštine iz tog vremena. Znači, neki ljudi koji su, ajde da kažemo, tu učestvovali na ovaj ili na ovaj način, voleo bi da su oni ovde pa da ih to pitam. Mislim, glupo je da ja sad pričam o tome o čemu ne znam ništa. Tako da, evo sad ja ću da vratim mikrofon na ovu stranu, pa možda neko od ovih ljudi zna nešto više o tome. Mislim, ja uvek volim da kažem, meni je žao što se to tako odvija i ja kao i svi ostali građani opštine Gornji Milanovac osjećam da imamo veliki problem što tako gubi broj zaposlenih i što, čini mi se, ne funkcionišu stvari kao nekada i prosto se to siromaštvo koje se širi po opštini osjeća i to je ono što nas sve brine. A kako je došlo do toga da je tako, baš tako privatizovano, to stvarno ne znam, pa onda ćemo da probamo sad da imamo sa ljudima koji su u to vreme bili deo vlasti. Naravno. Da li neko od vas imao uvida u sve to, s obzirom na to da lokalna samouprava nije imala ništa sa tom vrstom rada što se privatizacije tiče, ali bez obzira na to, ne samo privatizacija, već i nedonošenje niza drugih zakona, sećamo se samo i priče, evo, Branko je pomenuo restituciju, sećamo se priče o utvrđivanju porekla kapitala, sećamo se stalnog insistiranja na nekom zakonu koji bi zabranio ljudima iz nekog ranijeg perioda da se kasnije bave javnim poslom i politikom i tako dalje, koji nisu zaživjeli. Vidite li vi u tom nekom kompleksu problema u zakonodavstvu nešto što se odrazilo na opštinu Gornji Milanovac, gde su neki ljudi možda trebali da budu ili zamenjeni ili sklonjeni na neka druga mesta? Da li vidite te ostatke tog problema i dan danas? Ili tokom ovih 10 godina? Jer vidimo da danas malo šta se iskreno promenilo na tom planu. Evo, možemo da krenemo redom. Rašo pa do Zorana. Onda ćemo da pređemo na pitanja publike. Ne, možete odgovoriti na ova pitanja ako imate da odgovorite na ovo što sam pitao, nešto da kažete, ako ne, idemo dalje, pa ćemo posle ovog seta pitanja da idemo dalje. Pa svakako dugoročno da se odrazili neki pogrešni potezi iz prethodnog perioda.
što rekoše i prethodnici, nisu praćeni adekvatno neki propisi zakona o privatizaciji, nije pratio neki drugi set zakona. Ali opet je posledica toga, vraćamo se na 5. oktobar, da li je trebalo se desi 6. oktobar, znači da se izvrši određena lustracija. Ne bismo sad imali određene probleme, znači ljudi koji su kumovali da Srbija dovede do samog 5. oktobra i na taj način da se smenjuje vlast u Srbiji, ne bi u ovoj deceniji imali te probleme. Koga vidite kao glavnog krivca u koaliciji tada koje je na neki način kočio sve to? Mnogi kažu da je u pitanju DSS, eto opet nemamo predstavnika iz te partije, nažalost, ali mnogi tvrde da je zapravo DSS bio taj koji je te zakone na neki način kočio koliko je mogao. Ne znam da li je uputno da ja sad... Recite da ili ne, mislim, to je neko opšte mišljenje, ja vas pitam da li... Pa jeste, otprilike, te snage su si sad pozicionirali, otprilike to je Evropa i neki navodni patriotizam i neka naša, kako bih to nazvao, ne znam ni ja, autodestrukcija, šta je tu u pitanju, jer racionalno ne može da se objasni. U redu, evo Zoran može da prokomentariše, vidim da hoće. Činjenica da je 5. oktobar najavljivan i da je doživljen od najvećeg broja građana kao jedna euforija, kao jedna pobeda, mislim, ali nije određen nivo te pobede. Šta je zapravo rezultat, odnosno cilj te pobede? U tom kontekstu želim da kažem u vezi ovih zakona, takozvanih sistemskih zakona koji su najavljivani, zakon o restituciji, zakon o lustraciji, zakon o preispitivanju raznoraznih službi i tako dalje, za koje dobro svi građani znaju kako su prošli. Evo, i dan danas nemamo ni lustraciju, ni restituciju, nisu ili su delimično otvoreni dosije i sve tako. Dakle, još uvek postoje određene društvene grupe koje su bile pre 2000. odnosno pre oktobra i koje su, mislim, nemam da se bojim, to svi dobro znate, koji su i tekako dobro očuvali svoje pozicije, koji su valorizovali stečeni kapital na javni način, putem kupovine, privatizacije i tako dalje, i koji su sad nesmetano mogli da se konstituišu u jednom novom tom političkom okruženju. To su devalvirane političke stranke koje su posle 2000. našto posle ubistva predsjednika Đinđića spale na najniži nivo, koji su prosto neka vrsta poslovnih udruženja gde gledate šta ćete dobiti da biste u nečemu učestvovali. Tako da je ta ideološka, odnosno idejna konstrukcija oktobra, ipak da se vratimo na taj oktobar, u smislu posle, prosto negde zatomljena, negde je izgubljena. Tako da mi posle oktobra u stvari nismo znali tačno u kom pravcu idemo. To je se videlo, naravno, ko je bio u situaciji da malo bolje razabere politiku, da prema svim tim događanjima gore, personalnim odnosima i tako dalje, da ne ulazim sad ko je šta kome rekao, da se to otprilike naslućivalo i jedna degradacija tih ciljeva koji su najavljivani do duše i masovno i objektivno neizvodljivo. Znate, za sprovođenje jednog zakona prvo treba da ga donesete, pa određene, naravno, organizacione te pripreme, institucije, inspekcije i tako dalje. Sve to, recimo, finansijska policija, ako znamo ono PDV i sve tako, sve to je trebalo konstituisati u društvu da bi zakon imao smisla. Šta vredi? Donesete ga, on ne funkcioniše. Mi imamo čitav niz zakona koji su tako doneti, nemaju nikakvu antimonopolski zakon i ovo što je sad aktualno. Isto to, sve to tapka u mestu. Tako da u tom smislu nije se puno postiglo, dakle, sistemski zakoni nisu doneti, nisu zaživjeli, sve te bitne stvari u smislu te denuncije onih ljudi, ličnosti i njihovih uloga, pogotovo određenim službama, DB i tako dalje, praktično nisu urađeni ne do kraja, nego ni delimično. Tako da je došlo jedno vreme, odnosno posle 2000. nove konsolidacije na političkoj sceni gde su se našli otprilike bogati i oni koji su zainteresovani da to dobiju nešto od toga i tako funkcioniše politika i dan danas imate to. Mislim, tu nema šta da se krije, to se može opipati čak. Hvala. Boško, prokomentariši samo ako si želeo... Biću konkretan. Kada se radi o Takovu, nisam učestvovao direktno u tome, ali opet pričam moje lično mišljenje, jeste da dve ključne greške su napravljene, a napravila je vlada Republike Srbije posle neuspeha i dobre volje ministra tada Đelića
Raša se bolje seća, učestvovao je dole u razgovorima sa sindikatima u Piku Takovo da dovede Danon ili Kraft ili nekog mnogo jačeg igrača iz sveta koji nije bio zainteresovan za Pik Takovo, a nije bio zainteresovan ili bio u stanju kakvom je bio nasleđen, ne baš kao sjajna firma što se tiče sa potencijalima dali u tom trenutku sa brojem zaposlenih i svemu ostalom, ne baš kao sjajna perspektiva. Gospodin Milosavljević je bio ministar i tada, koji je danas ministar trgovine, i Aleksandar Vlahović ministar privatizacije. Po meni, opet kažem, što nisu dozvolili da Metalac koji je želeo da učestvuje u privatizaciji Pika Takovo, i smatram da je Metalac upravlja kombinatom Takovo da bi mnogo uspešnija firma danas bila od onoga što je tada moglo da se uradi. To je bilo najozbiljnije rešenje, ali zato što nije firma koja se bavi prehrambenom industrijom, oni su ispali iz igre, što je to bilo zabranjeno, podvedeno pod zakon, naravno, tadašnji. I druga stvar jeste sve posle što je bilo prijavljeno, ono što ja znam od kandidata na čelu sa gospodinom Draškovićem koji je pobedio u privatizaciji Pika Takovo, nijedna od tih ponuda zajedno sa njegovom nije bila ozbiljna. Sad ja ne znam da li je to moglo na zakonski način da se spreči, da se poništi taj tender i da se čeka bolja ponuda i sve ostalo. I ono što ću još samo kratko dodati, da ne dužimo mnogo, da ljudi mogu da postavljaju pitanja, jeste da nijedna vlast od 2000. na ovamo, na čelu sa nama od 2000. do 2004. a naročito posle, nije se bavila na pravi način, da ne ulazimo sad u opravdanja koja su ovde izneta od vraćanja dugova i svega ostalog na početku priče, ali nije se na ozbiljan i pravi način bavila privredom i dovođenjem pravih investitora u ovaj grad. Nisu određene industrijski parkovi napravljeni i pripremljeni za investitore, to svaki ozbiljan grad radi. Gornji Milanovac nije radio tada, ne radi ni danas, debelo zaostaje za svim drugim gradovima u tom delu i za to ćemo plaćati još dugo cenu. Čak i ti ljudi, naravno, koji odlaze iz Takova i koji su otišli do sada, je na pravi način vođena politika, privredna politika u gradu, u dogovoru vlasti i ljudi koji su na čelu firmi bi imali gde da se zaposle, a ne bi bili na ulici. Znači, to je katastrofalno odrađeno, ali moram reći, to je nastavljeno i od 2004. Mi samo nismo bili toliko kvarni i da bilo koju kampanju vodimo na uštrb muke naroda i onih ljudi koji gube posao, a oni koji su im obećavali da će poništavati privatizacije, to već traje koliko? Danas je 2010. 6 godina posle toga, pa ništa nisu promenili. Tako da moramo da gledati iz više uglova taj problem, a problem jeste veliki. Hvala. Evo, Branka i Branko. Ja ću da budem kratak, samo da prvo kad nas sluša čovjek ovako sa strane, pokušam da čujem, ispada da je DOS najgora organizacija koja je postala u svetu. Ja sam isto ponosan ko Boško što sam učestvovao u događajima. Da li bih učestvovao ponovo? Da li bih učestvovao danas ako bi bio DOS? Verovatno bih učestvovao, ali ne na onaj način na koji sam tad učestvovao. Druga stvar, oborili smo kriminalnu državu koja je između ostalog organizovala najgoru mafijašku organizaciju pod okriljem države. Ako sećate, to su bile, kako se zovu, crvene beretke ili tako nešto. Znači, to je država koja je gajala u sebi kriminalce. Da li bolje živimo sad ili tad? Da, mnogo bolje živimo, ne samo ja, nego ogromna većina ovog naroda. Da li su bile greške? Da. Da li su bile greške, da li je Pik Takovo trebao da se privatizuje, ja to stvarno ne mogu da govorim, čak veoma mi krivo, tako je brend Gornjeg Milanovca, tako je, žao mi što to neće ostati ovde ako se to desi, zaista. Ali da li je Pik Takovo bio uopšte sposoban da proizvodi Eurokrem 2000. godine? Ja vam kažem da otprilike, znam puno ljudi koji su radili tamo, to je bilo na izdisaju. Znači, ta fabrika je radila i sledeći 10 godina. Da li da je ostao Milošević na vlasti 2000. godine? Da li bi Pik Takovo još uvek funkcionisao? Da, možda u nekoj bombone i ne znam ja, da li bi znali ratu gde prave. To je moja procena tih stvari. Da li je lokalna samouprava odmah posle 5. oktobra, kad su se ti zakoni podelili na lokalne i republičke, mogla da učini nešto da u Milanovcu napravi uslove za poljoprivredu? Ali ja se nisam dugo bavio tim problemima i nisam se bavio politikom. Čak i kompaniji svoje sam pisao da neću se bavim politikom i nisam se bavio politikom i sad se uopšte ne bavim politikom. Ali stvarno mi je krivo, a znam da većina ovdje ljudi je bila velika pristalica DOS-a, da odemo s ove tribine da se kaže da je DOS napravio štetu Srbiji. Ne, to mora da se kaže jasno i glasno. Milošević je bio kriminalac. On nije osuđen zvanično, on je bio kriminalac. On je čovjek uništio ovu državu. Malo je istorije Srbije ljudi koji su to uradili. Na taj način. Šta je uradio? Upropastio ekonomiju, napravio kriminalnu organizaciju, ubio ljude po ulici. To što je prebio otporaše ili neke druge ljude, to je čak i nije tako strašno.
Znate koliko je ubijeno ljudi pod okriljem države? Ubijeni su 5 ili 6 novinara, što mi znamo. Ubijeno je 5-6 političara, što mi znamo. I šta je trebalo? Sada da se to ostane isto tako? Mislim, samo mi ne prija ovaj razgovor na taj način da se priča. To, žao mi je, stvarno mi žao, pri takve ljudi koji žive radi toga. Ali to je jedan od problema i moguće da je DOS napravio tu neku grešku, lokalni DOS. Takođe i svoju odgovornost u tome uopšte neću da operem. Ali mislim da je čak i tad urađeno mnogo više nego da je ostao bivši režim koji bi provastio sve fabrike kao što je modnu konfekciju Rudnik. Vi znate šta je radila modna konfekcija Rudnik 2000. godine? Jer vi znate dobro, ona i sad ne radi. Ali znate, je to upropastio DOS? Jel Dečije novine? Jel Dečije novine upropastio DOS? Ili neko drugi? Koja politika je to upropastila? Dva pitanja samo konkretna. Da li je, ko je kriv najviše? Da, DSS je najviše kriv za to, što to je bilo pitanje jedno. A šta je više još bilo? Eto, mogu misliti da ste odgovorili svaka čast. Dobro, Branka, komentar vaš. Samo kratko, ja moram da priznam da nisam toliki entuzijasta kao Branko, bila sam 20 godina, sada je to malo splasnulo, tako da mislim da malo samokritičnosti ne bi bilo na odmet. Svi ovo znamo, da je Milošević bio veleizdajnik, a zašto mu se nije sudilo za veleizdaju? Znači, ko je to trebao da uradi? Pa taj DOS. I da ne širimo priču, jer to svi znamo. Ali, kao što je Branko je rekao, da li se živi bolje? Da, ja kažem ne. Jer prosto mislim da nemamo pravo da to najvećoj većini naroda mi odavde kažemo da živi bolje. Ja smatram da naravno nema ratova, nema tog zla koje je bilo tada, ali ogromna je odgovornost na vlastima, na partijama koje su posle došle, ako hoćete, na svima nama koji smo na bilo koji način imali neki mali kamičak nekog udela u svemu tome. I mislim da se ta tema odgovornosti mora nekako uvesti u naviku Srba, bilo čime da se bave. O temi odgovornosti je govorio i Boris Tadić kada nije bio predsjednik države, da bi sada, ne znam, 7-8 godina posle rekao pa ispitivanje odgovornosti nas ne bi ničemu odvelo. Da li to znači da neko sutra ko dođe treba da da alibi sadašnje vlasti? Dakle, ja zaista ne mislim da se živi bolje, živi se beznadežno, ne vidim apsolutno nikakvu u bliskoj budućnosti neku svetlu crtu da se naše, da kažem, političke stranke, pogotovo one koji su okusile vlast i koje vode vlast, da naprave razliku između partije i države, između institucija i kafana, pečenjara, nekih budžaka, da se odluke donose javno, da se o svemu vodi javna rasprava. Ako jedina javna rasprava treba da bude na ovaj način, ako mi ništa ne možemo da znamo šta se dešava u našoj opštini, evo ne zaboravite da je donet jedan sraman akt koji se zove nekako neki razvojni plan ili šta ja znam. To je, mislim, nešto najsramnije što je na taj način doneto u poslednjih godina, da niko ne zna ko je njemu učestvovao, isključivo su partije u svojim nekim rupama to radile, čak su, koliko ja znam, neki ljudi potpisani koji uopšte nisu imali ništa sa tim. Tako da, zašto to govorim, zašto to povezujem? Pa postoji sada u vlasti jedna stranka koja je naslednik, odnosno i nije naslednik, to je u kontinuitetu stranka, mislim na Demokratsku stranku. Naravno da to nije ista ona stranka koja je bila 2000. godine, ali ja ne mogu da shvatim da ti ljudi, pre svega oni koji su u vrhu te stranke, ja znam da mnogi tako ne misli, da ima i ljudi koji jednostavno u samoj svojoj stranci Demokratskoj ne mogu da dođu da nešto iskažu, ali ja ne mogu da shvatim da neko na izborima kaže tražimo vaš glas da bismo radili za vas, za narod, za milost, to i to, a onda ispadne tražili smo vaš glas da bismo radili za sebe, ali isključivo za sebe. To i to. I mislim da bi to zaista moralo da se vrlo javno govori o tome, o partokratskoj državi koja je toliko uzela maha u Srbiji. Malo pre sam pomenula šta znači zakoni, a šta znači koalicijni dogovor. Znači, ja čak, izvinjavam se, pomenuli smo SPS, evo, reći ću možda neku jeres koju od mene možda neko ne očekuje. Kada je u pitanju sada konstelacija snaga u opštini između koalicijnog partnera, ja bi čak bila sklona da poverujem da je gospodin Mirković, recimo, spreman da neke stvari ne radi kao što su se radile, ali iskreno da vam kažem, ne verujem Demokratskoj stranci.
Zašto sve ovo govorim? Ako treba da budemo iskreni prema sebi i da budemo odgovorni da bismo, ne, bili smo najbolji, najlepši, najpametniji, pa nismo, uvek ima neko od nas bolji, pametniji i lepši, šta znam. Ali su ove stvari, dijalog, javna rasprava, nešto što, pojmovi odgovornosti, nešto što treba da uđe u naviku naroda i zato se zahvaljujem i Ranku i vama, LDP to već više puta pokušava i više nekih skupova je bilo na razne teme. Otprilike ono što smo i mi radili pre 2000. godine, ali ne zaboravite da je Milanovac jedno čudno mesto i 2000. godine taj građanski sektor koji je svuda bio, da kažem, potpora političkom. U Čačku jednom je bilo recimo 30 nevladinih organizacija. Jedna Verica Barać je vodila te procese. Znate koliko se sad Verica Barać bori da nešto dokaže. U Milanovcu nije bilo ništa. Posle je bio taj G17, naš koji mi smo skupili neku grupu ljudi pa smo se nešto borili, ali prosto ne postoji javno mnjenje, građanski sektor, stalno je politika u Milanovcu jača od nečega što je glas, da kažem, naroda. Branko, izvolite komentar. Ja samo hoću da pitam Branko, da li nije trebalo, ne 5. oktobar, 23. septembar, da li je trebalo da promenimo vlast ili nije? To je osnovno pitanje. Mislim, mi sad razlačimo se o tome da li je, koje su sad stranke na vlasti unutrašnju političku borbu trenutno. Mi pričamo o 5. oktobru i posledicama 5. oktobra. Tako je. Ali, kako se ja pitam, da li je trebalo da uradimo 23. septembra, da izađemo i da glasamo protiv Miloševića? Aj, nemojte 5. oktobar. Je li treba? Pa to nije besmisleno pitanje, to je osnovno pitanje. Da li je trebalo nešto promeni ili nije? Znači, mi pričamo o tome da, moglo je mnogo bolje. Da li je trebao zakon o privatizaciji? Ja mislim da. I to je smešno uopšte isto pitati. Da li je trebao zakon o ilustraciji? Da. Ali zašto nije urađeno, to treba da može da se pitam. Zašto se nije činilo? Znači, zašto oni koji su bili odgovorni, zašto su tražili glas naroda koji je milionski izašao na ulice i onda rekli, ma nismo, mi to tražili za vas, nešto drugo. Dobro, to sad očito nema ko da nam odgovori na to pitanje. Ajde da napravimo samo još jedan krug pre pitanja publike. Kratko, samo ovo što ste vi nametnuli, danas žive li se bolje ili ne? Samo da, ne. Evo, samo kratko. Dobro, samo da... Šta je? Ne, vi ste rekli od Boška samo, dakle, žive li se danas bolje ili ne? Ne, ja sam rekla da je to individualna stvar, izvinjavam se, znači, stvar je individualna, neko živi bolje i živi vrlo mala manjina bolje, a veliki deo naroda živi potpuno beznadežno. Boško? Mislim da se živi jako teško, ali da se u globalu živi bolje, da postoji bar neka perspektiva. Naročito gledajući pre 2008. godine, sad, znači da je sve idealno, nije idealno i loše i dosta toga treba da se uradi, ali to zavisi od svakog pojedinca u ovoj državi. Zorane, vaš stav? Pa naravno da je sad to individualno pitanje, neko se snašao bolje, neki su, kao što znamo, tu bili na ulici pa su posle i tekako profitirali i oni bi sigurno rekli da. Ali kada se to pitanje postavi, mislim da treba gledati perspektivno, odnosno kakve su danas šanse za našu decu, za naše unuke, jel, i buduće. Možemo i tako da postavimo. Mislim da u tome kontekstu treba više razgovarati, naravno neću sad o tome, da stvari ne izgledaju ni malo dobro. 2000-te mi smo toliko toga očekivali i s pravom i bez prava, ali smo bili prosto i ovo što kaže Branko, da li je trebao? Pa političke promene su iznuđene. Oktobar je bio, hteli mi to ili ne. Znači, ako je neko ostao kod kuće u Milanovcu, to nije značilo da Oktobar neće uspeti. To znamo da je jedan politički složen mehanizam radio tad na ovom prostoru i prosto to se moralo desiti ovako ili onako. To je moje mišljenje. Ali, kažem, nažalost, sada je ta perspektiva budućnosti za mlade i tekako loša, što je najgore. Mi smo živjeli i ovako i onako i danas smo, mislim, navikli da se snalazimo kao generacija, ali za mlade nimalo nije dobro, a to znači neće biti dobro ni za nas. Znači, u tom smislu, relativno kako ko, ali generalno ne izgleda baš ružičasto u budućnosti. Rašo, vaše mišljenje? Samo kratko. U principu u nekim aspektima da, što se tiče socijalne neke sigurnosti, što se tiče perspektive, tu sam pesimista. Ranko? Ne mislim da je bolje u ekonomskom pogledu, mislim,
bolje je to što se više ne ubijaju ljudi po ulicama, jel te, ali opet, s druge strane, mi vidimo da te neke... Dobro, da li je to suštinski, vidjeli smo ga ovde kao argument, da li je to suštinski argument, da gledamo da nešto dobro ili loše, pa sad ne ubijaju se ljudi, super. Ne, suštinski mi dalje imamo problem s korupcijom, suštinski dalje imamo potpunu partokratiju i potpunu kontrolu partije nad svim aspektima života i vlasti, što je nezamislivo za jednu državu. Znači, suštinski Srbija danas nije država, zato što prosto imate kontrolu političkih partija nad sudstvom. To je nešto što ne sme da se dozvoli. Eto, mislim da je to odgovor. Nismo se, nažalost, u suštini odmakli od 2000. godine uopšte. Hvala. Sada, mikrofon je, ja ne znam, kod koga? Kod Nikole. Evo, gospođa u 6. redu. Prvo, pa onda vi. Ja prvo se... Da, ako možemo samo svetlo u salu. Prvo, ne možemo da kažemo da nema razlike sad i 2000. godine. Sigurno da je malo bolje. Ne možemo biti pesimisti pa da kažemo nije ništa dobro. Znači, da nije bilo 2000. ne bi bilo sad, ipak je neko bolje stanje. A za sve ovo što se desilo posle 2000. godine, znači krivi smo svi mi, jer smo svi tu negde, da kažem, stali, pogotovo u Milanovačkoj opštini, da smo mi doživeli da ćemo 2011. godinu čekati bez televizije. To je stvarno, mislim, jedna velika sramota. Imate pitanje neko za učesnike? Konkretno? Evo za Ranka, konkretno. Izvolite. Ja ne vidim ni LDP da je nešto posebno uradio u opštini Milanovačkoj u zadnje vreme, da kažem, nešto posebno u odnosu na ove druge stranke. A što se tiče Demokratske stranke, mislim, čekaj. Pitanje postaviti samo da bi brže išli, mislim, to, ako imate konkretno pitanje. Pa konkretno pitanje, šta planira LDP da uradi u narednom periodu u opštini Milanovačkoj? Pa kad budemo na vlasti možemo pričamo o tome, a pošto nismo na vlasti ne možemo. Mislim, logično da nismo uradili ništa kad smo opozicija i na kraju kraja jedina smo opozicija u čitoj opštini. Svi ostali su manje više u nekim šemama i sad, mislim, šta smo uradili? Eto, uspeli smo da oborimo samodoprinos koji je na kriminalan način uveden u opštinu i mislim da je to sasvim dovoljno. U odnosu na naše mogućnosti uspeli smo ono što smo mogli da uradimo. Mislim, meni bi bilo mnogo draže da možemo da uradimo više, ali nažalost ne možemo. Evo, gospodin ispred vas, koji ima mikrofon, pa posle Ljubeta. Ja sam Toma Popović, inače sam penzioner PIK-a Takovo, a igrom slučaja sam ubačen da sam bio jedno vreme dok je trajalo predsjednik upravnog odbora akcionara Takova i znam dosta činjenica u vezi toga, s obzirom da imamo materijala oko toga mnogo. Ja imam konkretno 30 kila i više možda materijala, nije to bitno. Za PIK Takovo decidirano i do kraja jasno kriv je DSS. Koštunica da bi sastavio vladu pozvao je Vuka Draškovića da u stvari faktički njegov brat samo pod uslovom kupi tako, a on u stvari nije kupio, tako koje je procenjeno 98, 92, 89 miliona dolara, prodato je, kao prodato je za 3 miliona, međutim, ni to nije plaćeno, zna, to je rečeno od Đelić, jer lično izjavio, nego raznim transakcijama i tako dalje. Tako je u stvari se radovalo da bude privatizovano od strane Metalca. Međutim, kad se pojavio Metalac, onda je kao zakonski nemoguće, zato što se ne bavite tom delatnošću, a taj isti Metalac je uzeo i privatizovao je Proleter, koji ima tu delatnost, prehrambenu industriju i tako dalje, tako dalje. Znači, tempirano je da, ali sad DSS nalazi naše izdajnike u smislu Prodanovića, koji je bio predsjednik tenderske komisije, koji nas je prodao, ime mu glasi tako Prodanović, prodao nas je za 3 miliona i on je pustio nas niz vodu da kad je pred privatizaciju bilo u stvari 4100 radnika, ne znam koliko ih ima, a planira se na 600 da se svede. Gospodo, nisu to male stvari. Drugo, ja hoću da samo iznesem činjenice za ljude
Ljudi naši koji su stvarali i borili se da stvore to Takovo, najviše su pokradeni. A evo činjenice. Tenderskom prodajom, privatizacijom Takova grubo su zaobiđeni, može se reći, pokradena prava malih akcionara. Na ime, što je široj javnosti dobro poznato, PIK Takovo je u periodu 1963. pa do 1974. izdvajao 10% svojih plata na ime zajma za razvoj Takova. Ta sredstva ulagana su u izgradnju novih pogona i modernizaciju opreme i nove proizvodne linije. Čini se to svi zaposleni u Takovu, a reč je preko 1000 radnika. Hvala, gospodine. Imate li konkretno pitanje u vezi s tim? Znači, to su ovo neke opšte stvari koje manje više svi znamo, ali ovdje imamo ljude s kojima govorimo o političkoj situaciji u periodu od 5. oktobra do danas. Ja sam malo pre rekao, tako jeste posledica. Ne možemo mi da pređemo preko kraće jedne. Kad je bila razgovor, preliminarni razgovor u vezi privatizacije Takova, na kome je, u stvari, koji je obavljen 28.5.2000. godine, bio je prisutan Dušan Nenezić, pomoćnik direktora agencije, Ljubo Đurović, stručni saradnik, i radi objašnjenja procesa privatizacije koji je započeo tako i postavljeno pitanje zajma, odnosno 10-godišnjeg izdvajanja zaposlenih na ime tako. Upravo oni su odgovorili, bit će oni nadoknađeni besplatnim akcijama. Kojim? Najbednijim akcijama koje smo u stvari faktički primili u opštini Gornji Milanovac. I to boreći se do kraja, rveći se maltene, sa Draškovićom, da bi u stvari nam samo na kraju krajeva naterao nas da smo socijalni slučajevi i da nam isplati deo akcija kao u stvari faktički da smo ugroženi mi penzioneri da može da u stvari primimo. I mi smo morali da potpišemo to takav bedan sporazum da bi mogao da isplati. Gospodo, izvinite, ovo je krađa. Krađa koju je Prodanović i njegovi doušnici, to jest pomoćnici koje je on našao... Dobro, nemoj više licitirati sa imenima, čovjek nije tu. Dakle, predajte mikrofon... Meni je žao što nije. Meni je žao što nije taj čovjek tu. I meni je, verujte, ali bio je pozvan. Evo, Ljubeta, pa gospodin Drašović. Pa molim te, uzmi zbog snimka. Uzmi mikrofon, bravo. Hvala. Prva zamerka, ja se izvinjavam na organizatora. Već 5. put LDP mi prikazuje određene filmove. Ja sam Srbin nacionalista i ne stidim se toga. Ako bi sve političke ličnosti skinuo sa vašeg filma, to bi bio negde Veljko Bulajić iz 75. godine ili Veljko Bulajić iz 2005. godine. Pogledajte film Libertas. U najružnijem svetlu pokazujete Srbe. To nije lepo od jedne političke partije koja funkcioniše na teritoriji Srbije. Druga stvar, zameram voditelju koji je pomenuo privatizaciju PIK Takova i učesnike ovde pitao o privatizaciji Takova, celokupna milanovačka privreda je privatizovana. Ako pričamo o sindikatima, niko nije pomenuo da 250 ili 300 dece u toj kompaniji Metalac je radilo za 8.000 od 10 do 12 sati prošle godine. Znači, to nije tema. Tema je 5. oktobar i, gospodine, vodite priču o 5. oktobru. Ovde nema, sem Raška i Zorana, ljudi s kojima bi ja, izvinjam se Bošku i svima ostalima, s kojima je mogao da pričam o 5. oktobru. Ali hteo bi da pitam njih dvojicu. Šta je bilo između konvencije koja je bila u hotelu možda 19. ili 18. septembra i 5. oktobra? Šta je se to desilo u Milanovačkoj opštini da faktički intelektualne i kreativne snage dođu na vlast, a da dođu retrogradne, koje su jednostavno napravili identifikaciju vlasti sa prethodnom, izvini Branko, tako jeste, jedan pranjanac plus drugi pranjanac jednako 2 pranjanca, ista vlast, normalno da se drugi vraća. Znači, razlika između Milutina Prodanovića i Dražimira Marušića nije postojala u nikakvom. Hteo bih to samo da mi odgovorite. Dobro, dakle, konferencija koju je Buve... Konvencija, u redu, hvala. Ako sam razumeo pitanje od Ljubete, otkud pranjanci u opštinskoj vlasti? Do duše,
Pitaju šta se desilo između one konvencije u hotelu i nekog događaja? Prema tadašnjem sporazumu između stranaka učesnika na lokalnom nivou, Demokratskoj stranci Srbije pripadalo mesto predsednika opštine, Demokratskoj stranci mesto predsednika izvršnog odbora. I mi nismo ulazili, pošto je gospodin Pravdić bio izabran za predsednika opštine, pa je posle otišao za podpredsednika vlade. To mesto je pripadalo autono DSS-u i oni su postavili koga su postavili, u stvari predložili, a mi kao koalicija prihvatili. Pa, ovo je mesto gde opet, i mi smo od 96. počeli sa manje ljudi nego što je sad, pa je to stiglo, ako znate, do više hiljada i tako dalje. Ne treba gubiti nadu, ali treba razgovarati, da, razotkriti. Pa evo vidite, nije tačno. Ne postoji ni jedna politička odluka koja je doneta ili u Beogradu u formalnom smislu, da je to jedan akt gde piše to mesto je toj partiji. Nije tačno. To je jedna izmišljena ujdurma u lokalu koja, naravno, poznata je ovde akterima. Postoji predlog od strane opštinskog odbora Demokratske stranke, predsjednik je bio gospodin Radojević, ja sam bio samo član odbora, da se da predlog iz Demokratske stranke kandidata za predsjednika opštine, paralelno sa možda još drugim predlagačima iz drugih stranaka. Dakle, mi nismo znali unapred da je to rezervisano za te i te. I takva odluka je doneta. Znači, protokolisana, zapisana u delovodnik Demokratske stranke i tada je predložen kandidat iz Demokratske stranke. Oni su posle otišli na sednicu DOS-a, ja naravno nisam bio u političkim telima, i vratili se otud i kažu ne, ovo prska, nema pojma, kaže mora, to njima, kaže, pripada i bit će taj i taj čovjek. Dobro, rekao, ako prska, nemoj da prska, molim te, sad smo u ovoj fazi da ne smemo da prskamo i tako to se prepusti. Sljedeći nivo je bio potpredsjednik opštine. Takođe, Demokratska stranka donese odluku o tome i izabere svog kandidata i kaže mi ćemo predložiti toga i toga, paralelno sa možda drugim predlozima kojih nije bilo. Opet odu tamo na taj DOS, sednicu i tako dalje. To se nije znalo precizno ni ko učestvuje, ni sa kakvim mandatom i to. Sve je to bilo onako improvizovani ti učesnici na tim sesijama i kaže ne može ni taj, ali može, kaže, taj. I tako je taj prvi politički, da kažem, korak 1, 2, to prohodavanje je otprilike započelo posrtanjem, što se mene tiče, jer ako prekršite odliku opštinskog odbora jedne stranke kao najvišeg političkog tela jedne stranke, onda se postavlja pitanje pa šta sve drugo nećete prekršiti. I tako je, kako sam dao u jednom intervjuu, tikva pukla već prilikom sađenja. Dakle, nije ni sazrela i to ste, nažalost, kao sugrađani videli tokom posle 2000-te. Naravno, ne želim nikoga da ovde omalovažim, ali to su informacije koje ja znam i koje su se tako dešavale, barem što se tiče opštinskog odbora Demokratske stranke u kojoj sam učestvovao. Ja nisam učestvovao u tome, Ljubeta, ali znam da smo mi zvali to komite DOS-a, znate. Ovi ti ljudi koji su odlučivali o tome, otprilike lično na to. Hvala. Još neko da... Branko je konstruktivan, da. Pa kao i sadašnji komiteti što rade zakulisno i mi ne znamo ni koji ljudi donose odluke, ni u ime kojih, ni na kom stručnom nivou. Danas se donose velike odluke o investicijama. Ovde je Branko pomenuo, uopšte ne znamo koji to ljudi donose s kakvim mandatom, s kakvim stručnim mandatom. Tako da mi smo žrtve, znači dan danas te politike koja tako ide nekim svojim inercijom, nekim hodom. Hvala. Aha, pre vas samo Boškino komentar na ovo, izvijam se. Da razjasnimo u tom trenutku, to je bilo pre 10 godina, otvoreno treba pričati. Demokratska stranka Srbije jednostavno se tako ponašala tada da bi sve bukvalno puklo, da kažemo tu reč koju ponavljam, da nisu dobili mesto predsjednika opštine. Ili to ili ništa. Tako su se ponašali, jer to nije nigde bilo zapisano, kao što je Zoran rekao, niti bilo kojim koalicijalnim dogovorom pre, ali jednostavno oni su se smatrali, a Ljubeta ti ih mnogo dobro poznaješ, bio si s njima pre toga u koaliciji, tako da znaš, malo ranije. Dobro, hvala gospodin Dašić. Evo, ja imam 3 pitanja. Prvo pitanje, postoji li mogućnost da se takovo nekako vrati na stare staze, obzirom da sam večeras gledao da je Budimka
vraćena državi i gledao sam kako mašine funkcionišu, odnosno kako već prave sokove. Ili pak mora da se dogodi 5. oktobar, recimo, u kombinatu tako, obzirom da ima dosta radnika koji su ostali bez posla. To je jedno. Drugo, Dečije novine se samo uzgred ovako pomenuli. Kako je to moglo da dođe da opština kupi zgradu Dečjih novina i da useli svoje nekakve službe, a nije se ni jednog trenutka zapitala da li postoji mogućnost da im se nekako pomogne. Jer Dečje novine nije mala firma. Ja koliko znam, to je evropska firma. Imao sam prilike i u Nemačkoj da stanujem u gradu, u Gitterslovu, gde postoji firma Bertelsmann. Imao sam prilike sa tim ljudima da razgovaram, koji su zaista hvalili i govorili o Dečjim novinama kao stvarno jednoj evropskoj firmi. To je drugo pitanje. Treće pitanje, konfekcija Rudnik, u kojoj sam radio nekih 3-4 godine. Imao sam sreću da onaj znak koji Rudnik nosi, da je to moj projekat i ponosio sam se time, hvala, pošto da se čuje bolje. Ali vidite, tu firmu je vodio Jul, mislim koliko se razumete u tom, kad kažem Jul, ko je bio direktor i ko su ti ljudi. Zašto je se to dozvolilo? To nije samo konfekcija Rudnik, to nije Milanovac, to su Pranjani, to je Beograd, to je, ne znam, Mladeno, gde sve gde postoje te proizvodne hale. Tako da ovo pitam za konkretno prvo pitanje, da li postoji mogućnost, kako je recimo Budimka vraćena, da li postoji mogućnost da se radi na tom problemu i da li postoji da neko potegne to pitanje i da se, ne moraju ti radnici da se vraćaju na posao, šta znam, ili da se vrate oni koji mogu i kojima je zaista neophodno, a ja vidim svakim danom, ja čak moja komšinka koja je tehnolog, jedan vrstan tehnolog, pre nekoliko dana je dobila je otkaz, još njen muž, pokojni Rašić, je bio direktor kombinata tako. Evo pitanje koje možda nije baš primereno za ljude koji sede ovdje, ja se izvinjavam, oni će pokušati da odgovore, dakle, ajde da objedinimo ovo kako bi bili brži. Da li su mogli ili tako iz grada Dečjih novina koja je kasnije kupljena, koju je opština kupila, ili konfekcija Rudnik, da li je to moglo tokom tog nekog početnog perioda da se nešto uradi? Znači u periodu kad ste vi mogli nešto na tom planu da učinite, ne kasnije već to... Pa evo, pošto je mikrofon kod mene, mada mi nismo ni neki adekvatni sagovornici koji možemo ponuditi ovde neka rešenja. Koliko znam, jedino ako se poništi ugovor o privatizaciji, znači ako je prekršen zakon, nešto drugačije može sa tako. Međutim, treba postaviti još jedno pitanje, ako je neko kupio to tako, da ne ulazimo na način na koji je kupio, koliko je platio, zašto beži zašto gasi ovde proizvodnju, kakav je to ambijent za investiranje u opštini Gornji Milanovac? Znači, neko ko ima svoju imovinu, svoje hale, svoje mašine, to kupi, ide u neku državu gde baš nije ni jeftinija, ni stručnija radna snaga, niti je veće tržište. Treba postaviti pitanje šta se to događalo ovde. Da li je pokušana 2004. godina da se izvrši neka nova nacionalizacija, da ponovo komiteti diktiraju privredi. Što se tiče modne konfekcije Rudnik, ona kao sistem je bila maltene devastirana. Ja sam jedno vreme bio u nekom privremenom organu pre privatizacije. Normalno, Jul, pošto drži ceo tekstil, to su bivši članovi Jula i sad su jedni od najbogatijih tajkuna, oni su to više kupili ovako, pretpostavljam, zbog atraktivnih lokacija i imovine. Proizvodnju nisu mogli da ožive, pošto nisu ništa hteli ni da ulože u sve to. S druge strane, i međunarodna konkurencija, Kinezi i sve što se događalo, taj deo je kao tržišno uspešne kompanije anulirao. Što se tiče Dečjih novina, bit ću otvoren, ja mislim da su Dečje novine uništili zaposleni.
Oni su utuživali svoju firmu, preko suda prodavali svoje osnovna sredstva i opremu da bi dobili neisplaćene plate i sada ne vidim ko bi to mogao nešto da reaktivira. Hvala. Ili ima neko još da pokuša nešto, Čika, ili da prokomentariše ili imamo... Ja bih prodao zagrebačkom tajkunu Todoriću, koji je faktički direktor Agrokora. A ideja je njegova. Hvala. Gospodin u prvom redu. Evo samo ako mogu ja još da odgovorim. Mislim, ako vas zanima šta je stav LDP-a, pošto je bilo ono prepitanje jedno šta planiramo, pa mislim i moj, što bi se reklo, lični stav i stav partije definitivno da država ne treba da se bavi privredom, ne treba da se meša u privređivanje, treba da napravi uslove da može da se normalno privređuje i da se živi. Pre svega je bitno da država napravi dobar ambijent u kome može da se funkcioniše onako kako je to potrebno, ambijent u kome može da se naplati ono što se proda i ambijent u kome neće biti ljudi koji su povlašćeni u odnosu na druge. Mi danas, nažalost, imamo opet i tu potpunu zatvorenost sistema, znači imamo te takozvane tajkune koji su uzeli čitavu državu pod svoje i prosto ne može sa njima da se posluje, jer za njih ne važe ostali tržišni zakoni koji važe za ostale firme. Nažalost, ne mislim da je trebalo opština Gornji Milanovac da se bavi obnavljanjem proizvodnje ni u Dečijim novinama, ni u Rudniku, ni u Taku, prosto nije to posao opštine. Opština je trebala da uradi neke druge stvari, a nažalost ni ova vlast koja je bila pod DOS-om nije uradila ništa, a ova vlast posle nje je još manje od toga. Iako smo imali promenu zakona već 3 puta, na primjer, o planiranju izgradnji, 2003. tada gospodin Prodanović, koji nažalost nije tu, nije hteo da pokrene donošenje novog generalnog plana za Gornji Milanovac, pa ni gospodin Marušić ne bi to uradio da nije bilo nenormalnih pritisaka koje smo vršili i evo već 3 godine smo se maltretirali da ih ubedimo da naprave strategiju održivog razvoja. Ono što kaže Branka, postoji onaj sramni dokument koji se zove, ne znam kako, mislim, razvojni plan opštine Gornji Milanovac, što je jedna budalaština koju su pravili ljudi onako kao jedan spisak želja koji dobro zvuči pred izbore, a nije utemeljen ni u čemu. I nažalost, evo sada, posle 3 godine toga što smo mi pričali i na svakoj sednici Skupštine tražili da se donese strategija razvoja kao prva tačka, tek sad čujem da opština planira da to konačno uradi. I mislim, nije mi uopšte drago zbog toga, zato što meni ništa ne znači što su posle 3 godine shvatili da smo mi bili u pravu ako smo mi izgubili 3 godine. Mi kao svi građani opštine. Tako da, ja bih zaista voleo da konačno počne opština se bavi onime što je posao. Znači, dosta nam je zaista bilo toga da se opština bavi onim što je nije posao, to je da se meša u proizvodnju, da otvara firme, da zapošljava ljude. Opština to ne treba da radi. Eto, to je moj stav, a nadam se da će biti i vaš. Hvala. Gospodine, u prvom redu. Ja sam hteo nešto da kažem... Samo približite mikrofon, malo. Da pozdravim ove učesnike ovog skupa i drago mi je što smo se okupili ovako, ali moramo neke stvari pošteno izneti ovde. Želeo bi od vas, tu koji ste direktno učestvovali u vlasti, ja sam jedan od tih ljudi i učesnik petooktobarskih promena, svi dobro znate šta je se desilo, a želeo bi od vas pojedinačno da kažete šta ste vi pojedinačno učinili da ne dođe do promene ove koja je usledila 2004. godine. Budite iskreni i recite konkretno ljudima ovde o čemu se radi. Da pređemo na koliko ste, za ove druga pitanja, koliko ste merodavni. Ja odgovorno tvrdim da iza ove vlade, predsednika, države, stoji organizovani kriminal i mafija. Da počnem redom od gospodina Dinkića, koji je prevarant, ministar ekonomije, koji je napravio štetu u Narodnoj banci od 37,5 miliona evra. Oni se sad busaju za 1.000.000 evra nekih štete. Ta kriminalna grupa, ja odgovorno tvrdim, išao sam kod javnog tužioca da pokrene istragu protiv njega.
gde je omalovažavao Vrhovni sud i Ustavni sud Srbije. Rečeno mi je, gospodine, vi ste u pravu, mogu da podnesem to, ali od ta posla nema ništa, to će stajati u fioci. Mogu da kažem i koji javni tužilac. Ako je to potrebno, ne moram ovde da se ispovedam, ali ako me sutra prozovu, spreman sam na to da posvedočim. To je sramota i strašna sudbina koju je doživeo ovaj narod. Prevaranti su na vlasti. Prevaranti su privatizovali firme. Pođimo redom od Miškovića, Beka i ostalih, Vlahovića i ostale mafije, Lazarevića i tako to. Da ne pričamo o Dinkiću koji je jedan od tih ljudi. I ti ljudi nikad neće doći na lice pravde. Koliko ste vi merodavni da mi to odgovorite, a verovatno niste. Ja sam doživeo sudbinu, izgubio sam posao, da je došlo po nalogu Socijalističke partije Srbije da mi po sili zakona mora prestati radni odnos. Vi kao odbornici ste bili prisutni tu kad sam izneo to pred Skupštine opštine na sednici, zvanično, ima stenogram. Svi ste ćutali. Čak ste tražili da mi se oduzme odbornički mandat. Oduzeli ste ga, pa je Ustavni sud vratio. Svi ste glasali za to. Recite ko nije. Da, ali, gospođice, sad se izvinjavam, zaista sam najpribližniji... Najpribližniji sam vašim stavovima, jer ste pošteno... Približite mikrofon samo, molim vas. Pošteno ste to malo prekazali. I zaista stojim to, iza ove vlade stoji organizovani kriminal. Svi znamo, taj Dinkić je stajao, tad kad sam ja u Milanovcu bio, vi ste ga branili, pa ste me prozvali čak poznati milanovački izgrednik, kaže. Ja sam to dostavio SUP-a da nisam izgrednik. To je sramota, vi ste pogrešili. Branka, izvini, samo molim te uzmi... Konkretno, to je istina. Ja sam se malo našalila, ja nisam zato što nisam bila odbornik. Prvo, da smo branili gospodina Dinkića na ulici od vas, svakako jesmo, jer bilo je jako necivilizovano napasti i to je bila sramota za Milanovac, ali i vi ste bili malo naivni, gospodine Kovačeviću, mi jako dobro znamo ko je sedeo, ne znam, kod Gruja u kafiću i navijao da vi napadnete Dinkića ili bilo koga drugog da je bio. Poznato je da je Dinkić... Recite mi ko, ja ne znam. Poznato je da je Dinkić čovjek koji nikada ne ide sa obezbeđenjem i to je recimo jedna onako pozitivna stvar koju mogu njemu da kažem. Mi u Milanovcu imamo vrlo solidno iskustva sa njim, a što je G17 postao to što je postao, ja svakako da sam se slagala sa tim ne bih izašla iz te organizacije. Dakle, ako ne možete na nešto da utičete, onda jedino što možete da uradite da budete dosledni, da izađete iz toga. Što se tiče, vi ste vrlo konkretno postavili pitanje šta je svako od nas mogao da učini 2004. godine da ne dođe do ponovne promene. Ja se dobro sećam da ste vi također kao odbornik vrlo često učestvovali u prilično destruktivnim odlukama koje su tada, da kažem, podmetane od, ajde, opet ozloglašenog DSS-a, jeli? Tako da, opet kažem, svakome malo samokritičnosti nije na odmet, svakome od nas, ali je dobra stvar što razgovaramo o tome, zar ne? A ne da napadnete čoveka na ulici, bilo koga. Ja, vi, bilo šta. Tako da mislim da je prava stvar da se o svemu razgovara, a da je bilo ko potpuno bezgrešan, pa nije. On je spor izgubio na sudu sa mnom. Dobro, to je sad drugo pitanje. To je sramota za jednog ministra ekonomije, danas taj vodi ekonomiju Srbije. Ako ste dobili spor na sudu, to je dobra stvar za vas i to je znak, znači da pravna država negde funkcioniše kao što je ova odluka Ustavnog suda. Nije nikad funkcionisala, to je sramota. Sasvim je u redu i treba pozdraviti svaku sudsku odluku koja može da posluži kao neki primer da nešto... Kako taj ministar ekonomije naziva te sudove, mislim da su stali na stranu neradnika. Nikako mi to ne ide u glavu. Dobro, možemo da časkamo nekom kafiću, kafani, o tome nije nikakav problem, ali ajde da... Govorimo o vama, pošto ste direktni bili učesnici vlasti. Izvinjam se, znači, ako možemo da stanemo tu samo da ne bi gomilali priču. Prozivam sve. Dakle, hajde da neka odgovore gospodinu svi kao što je i zamolio i onda ćemo vidjeti ako ima još neko pitanje, ako ne, završit ćemo tribinu, pošto je već vreme
Pitanje, Đoko, je bilo koliko smo mi uradili nešto za... Pojedinac. Da ne dođe do ovoga 2004. Šta sam ja uradio? Ja sam bio prvih 6 meseci tu potpredsjednik opštine, mislim da smo radili mnogo dobro. Neću da ulazim na demagogiju nešto, ali stvarno se trudili da ne potrošimo ništa što ne treba i da uradimo najbolje što smo mogli. Tih 6 meseci dok sam ja bio odgovoran. Posle toga sam ja prestao budem potpredsjednik opštine. Pa je Boško Vasić došao. A posle sam postao isto direktor kliničkog centra i bio sam godinu dana. I posle godinu dana, kad nisam mogao da utičem na neke stvari, onda sam dao ostavku. A tu ne kažem da je to dobra stvar i da je trebalo svako, ali ono što ja povlačim ponovo, mislim, to je bila jedan narodni bunt, između ostalog ja sam mislio da mogu da promenim. Glavna moj akcent je bio tome da možemo da dokažemo, da možemo da vlast vršimo bolje od onih koji su bili, ja mislim, veći kriminalci nego što ti pominješ sad ove sad. Tako. Apsolutno je to tačno. Ja bih samo dodala nešto da ne bude da sam previše kritična. Ima jedna stvar koju bih zaista želela da naglasim, koja je tih prvih godina bila, da kažem, prilično pozitivna i koja je bila izrazita. U to vreme nije bilo masovnog zapošljavanja u opštinskoj upravi i javnim institucijama. Toga zaista nije bilo. Samo da ne širimo, ako možeš samo da odgovoriš, ako malo pre nisi stigla, ok, možeš sad. Dakle, šta je... Ja sam u to vreme radila svoj posao u kulturnom centru i bila sam smenjena i posle te skupštine više nije ni jedna održana i usledili su izbori, tako da nisam se prosto bavila politikom. Hvala. Boško? Svaki čovjek iza sebe ostavi trag kroz svoj život, kroz svoju porodicu, kroz svoj posao, a evo mi ovdje koji smo se bavili politikom i kroz političku neku karijeru, neko više, neko manje, neko je duže bio tome, neko kraće. Taj trag stoji, svi ovdje su ljudi pred vama, sa ovim ljudima ovdje koji su večeras i svaka čast ovima koji su se pojavili, trebali su svi oni koji su pozvani da se pojave, žive, ponavljam, to sam rekao u početku, žive u ovom gradu, rade u ovom gradu, vršili su vlast u ovom gradu, postojao je i postoji dan danas javni uvid gdje se može vidjeti kako je i ko vršio posao na svom mestu i funkciji na kojoj je bio i to niko ne može pobeći od toga. I taj rezultat postoji iza svih nas, izgubljeni su izbori nakon toga, ali ja apsolutno mogu da kažem za sebe da sam ono što sam mogao da učinim u okviru onih nadležnosti koje sam imao kao zamjenik predsjednika opštine radio najbolje moguće. Da li je to bilo dovoljno, to je na drugima da sude. Ali isto ono što želim da kažem, da ta vlast je apsolutno od početka, od vraćanja dugova do izgradnje, kad smo došli do malo novca od poreskih obveznika da bi nešto napravili, izgradili, uradili, u čemu si Đoko učestvovao i bio si svedok svakodnevno u kancelariji kod Prodanovića, smo radili na jedan otvoren, demokratski, javan način. Svaki dinar gde je odlazio znalo se. Znalo se apsolutno i radilo se prema mogućnostima. Nismo napravili sjajnu zgradu gimnazije koja mnogo lepo izgleda, ali je za 16 godina, od kad sam ja maturirao, duplo manja kolona prošla od gimnazije do hotela. Super je zgrada, samo neće imati još malo ko da bude u zgradi. To je mnogo veći problem ovog društva nego praviti takvu zgradu. Tako da mi nismo radili na taj način da pravimo sebi spomenike, nego prema uslovima i novcu koji smo imali na raspolaganju, tako smo ga i trošili. A i tamo gde je bilo problema i gde je neko pokušavao da prekrši zakon, da malo pre sam pomenuo onu čuvenu Čibijevu torbu koja je nebitna, on je kupio čovjek, opet kažem, torbu za svoj posao u Skupštini opštine, ali to nije moglo da promakne i raspravljalo se o tome na izvršnom odboru, jedna torba koja vredi 100 evra. A danas od ove čuvene misirke i 150.000 evra sa budžeta koje odlaze u privatne džepove, to niko ne pita. Pa nemojte. A zato svako treba da bude odgovoran kao pojedinac u vršenju vlasti, da vidimo gde je bio i šta je radio i da dođe jednom, ako treba se ide na sud, pa da idu na sud ljudi koji su odgovorni. A ne svi su isti i svi koji su na vlasti su loše radili, pa izvinite, ja to za sebe nikada neću reći, a postoji trag da se uveri ceo ovaj grad kako sam radio. Gospodin Milošević. Mislim da je ovo pitanje dobro i da tako treba razgovarati u politici, pogotovo na lokalnom nivou, direktno. Šta ste vi učinili? Hvala, vrlo konstruktivno. Evo ovako, ja sam bio do kraja 2002. Održavao sam se nekako na funkciji direktora javnog preduzeća za izgradnju. Dva puta sam u pokušajima smenjivan od strane tadašnjeg DOS-a, bez uspeha. Međutim, treći put su mi već smenjivali upravni odbor, tu je već bilo lakše. Tako da sam dao ostavku jer je preduzeće bilo u blokadi, pa sam rekao bolje ja da odem, neka ljudi tamo rade nešto i nek se dešava, da ne budem ja tu neka greda i prepreka.
Tako da, evo, nisam mogao više da učinim. 2002. sam dao ostavku, a onda sam i dobio otkaz iz preduzeća, znači napustio sam i to preduzeće pod pritiskom zakona i tako da žalim, Đoko, što nismo bili u situaciji da možda više postignemo. To je izgubljena šansa, 5. oktobar, i sad možemo da zaključimo, uskoro verujem, da je to jedna velika izgubljena šansa. Evo, po broju ljudi vidimo koliko ljudi žele uopšte politički da razgovaraju i politički da aktivno učestvuju. Mali broj, time su mogućnosti da nešto više učinimo na lokalnom nivou, takođe veoma neobećavajuće, i ja se divim ovim ljudima i zahvalan sam što nešto čine, ali sa malim izgledima da se zaista taj život na bolje promeni u lokalu, da se o tom novcu zna više, jer pitanje vlasti je pitanje novca. Pustimo ideologiju. Novac je važan. Gde ide novac, gde idu javna sredstva, to je pitanje broj 1, a to pitanje, Đoko, i danas treba da se postavi ljudima. Ovo što kažeš, šta vi činite danas za našu opštinu, koliko ljudi ima na platnim spiskovima, da li su svi neophodni, kako funkcionišu javna preduzeća, to su prave teme i ja mislim da LDP čini nešto na tome. Doduše, rezultati su skromni i tako. Zahvaljujem na dobrom pitanju, nadam se da sam uspio. Evropski standardi su 50-60 ljudi na nivou opštine, a oni imaju 350 sad zaposlenih. A šta je sa pitanjem droge koje sam pokrenuo u Milanovcu na Skupštini opštine, vi se dobro sećate? Droga sada cveta. Što nema mladeži, što nema dece? Oni se ponose sad paradom budala, ne mogu da kažem drugojačije. Sramota. Zloupotrebljavaju policiju, guraju je u sukob sa narodom. Raša, evo vi, možete da se nadovežete na ovaj deo, praktično i na prethodni. Suštinsko Đokovo pitanje, da li se više mogu raditi, da li smo zadovoljni, da li smo samokritični prema svom nekom radu. Pa svakako, tu je imalo na hiljade grešaka svakodnevno. I danas sam recimo pogrešno se parkirao. Ali kad prođe neka vremenska distanca, onda, što kažu posle boja, svi generali su pametni. Imalo je tu grešaka, ali mislim da nisu one bile namerne i da nisu bile svesne. Na vama je to da procenite da li je to bilo dobro ili loše. Inače, ja sam iz opštine otišao u aprilu 2003. tako da nisam ni bio ceo mandat tamo. Hvala. Ranko, ako hoćeš da dodaš? Hoću, naravno, posle ove priče sad ispade da se okreće policija protiv naroda, ne bi baš rekao. Ja ne mislim da su ljudi koji su došli da bacaju kamenje i molotovljeve koktele na druge ljude narod, to su budale. Pre svega, uopšte ne mislim da država treba da popusti pred takvim ljudima. Znači, svako u ovoj državi treba da ima ista prava i svako treba da ima pravo da kaže šta misli i šta osjeća. Svako pitanje treba potencirati, a pogotovo pitanje toga da neko misli da ima pravo da nekoga bije ili ubije zato što taj neko drugačije razmišlja. Upravo zbog toga smo mi napravili ovaj skup da bi razgovarali o problemima, da bi razgovarali o onome što muči vas ili mene ili Čika Iliju ili bilo koga ovde i bilo koga ko nije došao ovde. I ne mislim da je rešenje da neko ima pravo da nekoga ubije ili premlati zato što je drugačiji, zato što voli da spava sa osobom istog pola ili zato što ne znam šta drugo hoće, zato što ima dugu kosu. A verujte, meni se dešavalo kad sam bio mlad, ja sam bio roker, da sam imao problema zato što sam imao dugu kosu i prosto, eto, to su ti isti likovi koji su sad došli da baciju kamenje na policiju. Ne mislim ja da je to normalno, verujte, uopšte da mlad čovek od 15-16 godina dođe i da ima želju da nekog ubije. To uopšte nije normalno. I to nije narod. Pa ne znam onda zbog čega tako pričate. Mislim, meni to nije jasno uopšte. Ali hoću da vam kažem još jednu stvar. Znači, svaka vlast može da učini mnogo, samo ako hoće. Ono što sam ja video za ove 4 godine, a to je da je ova vlast koja je nažalost došla posle DOS-a, ponovit ću nažalost, jer ja ipak mislim da vlast DOS-ova koju su ovi ljudi ovde vodili bila bolja od vlasti pre njih i bolja od vlasti posle njih. Nažalost, ono što sam ja za te 4 godine video, to je da je ovoj vlasti bila važna samo jedna stvar, a to je novac. Ali ne način kako će da troše taj novac, nego kako će da ga uzmu za sebe. I da smo preko ovoga što je Boško rekao, ove misirke, to je bio najočigledniji primer, a mi smo pričali, evo već 4 godine pričamo o tome da se
bez ikakvog obzira, bez ikakve mere u ovoj opštini pljačka na veliko. Hvala. Evo sad ćemo morati polako da završimo. Samo jedno kratko, jer nemamo više vremena ni u terminu, ni na trakama. Konkretno pitanje za Ranka, pošto je još uvek u opštini odbornik, je li tako? Voleo bi da znam kada će jedanput da se za javne spomenike raspiše konkurs. Molim vas, to govorim kao čovek iz struke, ja sam vajar. Mi imamo dosta spomenika koji se nalaze ovde u našem gradu. Ali zadnji spomenik naše kraljice, ja nisam bio tu u to vreme kad je to rađeno, ali kad sam video i kad su videli mnoge moje kolege su se zapitali da li je ovo radio neki amater. To kaže javni spomenik, znači to nešto što ostaje za večita vremena i kuda narod prolazi. Ja bih voleo da se to potegne to pitanje u Skupštini. Evo, Branko će nam odgovori šta može da učini kao odbornik da se tu neka kontrola izvrši. Ja se svakako slažem s vama. Pa nema tu kontrole. Mislim, vi ste bili svedoci farse one kad je, ne znam, predsjednik pokojni objavljivao u Takovskim novinama kako njemu Nes poklanja pismo, pa malte ne ljubavno pismo njih dvojice jednog drugog, znači to je on bio možda i uvod u paradu pre neki dan, ali strašno je to zapravo što mi nismo imali nikakav mehanizam da to sprečimo. Opet ću se vratiti na onu priču šta smo mi radili u zadnje 4 godine, evo opet priča da u tom čuvenom zakonu o planiranju i izgradnji, znači tražili smo da se zakonski to reguliše, da se za sve gradnje, znači za sve projekte, planove i umetnička dela koje nabavljaju državne institucije i organi mora propisati obaveza prvo idejnog autorskog anonimnog konkursa, čime bi se obezbedilo najbolje moguće idejno rešenje, a tek onda obaveza javne nabavke za izvođenje toga, jer obaveza države nije samo da potroši najmanje para, nego i da pruži jedan novi kvalitet koji ne može da se dobije bez takvog jednog mehanizma. I to je upravo to što Čikilija pita i mislim, mi ćemo pokušati da tražimo opet kao odbornici, iako nas je samo trojica trenutno, da se u opštini Gornji Milanovac to radi na taj način. Čak smo ispremili bili pre 2 godine jednu odluku skupštinsku koja naravno nije čak mogla dođe na dnevni red, koja se upravo time bavila, ali eto, nastavit ćemo. Hvala vam svima koji ste preostali u sali do kraja, naravno hvala i onima koji su otišli. LDP, kako su mi rekli, ima nameru da otvara ovakve rasprave i u buduće, tako da ćemo imati prilike da se bavimo nekim pitanjima iz lokalne samouprave pojedinačno, ovo što smo ovako pred kraj krenuli. Dakle, hvala vam svima na učešću, hvala gostima koji su bili sa ove strane stola, pa ćemo se nadati da ćemo slične rasprave imati u narednih mesec do mesec i po dana. Hvala.